Pa da, otac mi je pozorišni scenograf i ovaj, ja sam nekako odrastao u tom ambijentu ovaj, gde je ta svakodnevica bila neki razgovor na te teme. Naime, meni je prvo radno mesto bilo pozorište u Zemunu. Posle fakulteta sam se zaposlio tamo kao mlad arhitekta koji je se bavio pozorištem, pa onda po tom nekom osnovu me pozvao direktor Madlenijanuma da tamo koordiniram te aktivnosti na rekonstrukciji. Između dva rata je stan sa, ne znam, dve spavaće sobe imao 100 kvadrata, pa je onda u vreme normativnog socijalizma imao 70-80, pa smo mi sad došli dotle da stan sa dve spavaće sobe treba da ima 51-52 kvadrata. To je ova jedna dimenzija koja je bitna i koja verovatno iziskuje interventnu ulogu države. Država mora da interveniše, inače nam ne treba. Ako država neće da interveniše, čemu onda služi? Koji je razlog monumentalnosti hramova? Zašto su hramovi pravljeni da budu monumentalni? Ako opet vera propagira jednu skroman način života, skromno pogled na svet. Suština je tu u tom jednom strahopoštovanju koje čovek osjeća prema toj božanskoj veličini, prema tom stvoritelju koji nam je podario život i postojanje. To je jedna potpuno onako, kako bih rekao, specifična oblast. Mislim, naravno da je ona vrlo tesno povezana sa tim duhovnim aspektom i komponentom i moje neko mišljenje da time može ozbiljno da se bavi samo neko ko iznutra razume stvari. Kad sam radio crkvu u Obrenovcu, tu prvu, onda su me sveštenici odveli u da vidim jednu drugu crkvu i rekli mi, isto ovako da nam napraviš. Ja kažem, vidite, ako hoćete isto ovako, onda zovite tog arhitektu koji je to projektovao. To radi se inače o velikom imenu srpske sakralne arhitekture, Predragu Ristiću, koji je tada još uvijek bio živ. Ovo je rekao, onda zovite Peđu Ristića, rekao, nemojte mene da zovete, ako zovete mene, onda se opustite i pustite da pritom sam to dosta samouvereno rekao, nisam imao ni jednu crkvu iza sebe, ali sam razumeo šta traže od mene. Ćao ljudi, pozdrav svima. Pre nego što najavim emisiju i današnjeg gosta, voleo bih da vas pozovem da podržite ovaj kanal i da nam pomognete u produkcijskom i autorskom smislu da i dalje nastavimo da radimo i izbacujemo nove materijale. U opisu ovog profila imate linkove za PayPal i za Patreon. Vidite šta imamo na Patreonu spremljeno za vas i učlanite se. Pomozite tako sferi i postanite deo Discord zajednice, jednog sfera foruma koji smo postavili za sve ljude koji žele da se uključe u diskusiju, u razmenu informacija, znanja i iskustava povodom ovih stvari koje mi radimo, ali i takođe imat ćete priliku da postavite pitanja gostu, da dobijete ranije sadržaj, kao i da saznate goste ranije nego drugi. Hteo bih još da se zahvalim i svima koji nas podržavaju preko PayPala jednokratnim donacijama. Nama to stvarno puno znači jer želimo da nastavimo da radimo profesionalno i ovaj posao, tako da ništa, postanite deo naše zajednice. Takođe, pre najave današnjeg gosta, želeli bismo da se zahvalimo kompaniji Groje koja je prva prepoznala ovaj entuzijazam i ideju. Njihovi proizvodi uključuju široki asortiman slavina, sanitarija, ugradnih vodokotlića i tuš setova. Groja je nedavno izbacio svoj podcast Groja X kanal, gde sa gostima govore o održivim ekološkim principima u građevinskoj industriji, proizvodnji i prečišćavanju vode. Kompanije Groja, to je tačnije njihovi predstavnici u Srbiji i regionu, sa nama su našli zajedničke proaktivne motive koji su osnova svih projekata koje krasi inovativnost, održivost i edukacija. U ovoj epizodi razgovaramo o arhitektonskom projektovanju i projektantskom pozivu sa arhitektom iz prestonice, čiji je opus izuzetno raznovrstan. Od stambene arhitekture, porodičnih kuća i više porodičnog stanovanja, preko poslovnih objekata do objekata kulture, galerija i muzeja. Dragi gledaoci, sa nama je danas arhitekta Vladislav Lalicki. Ipak ono što Vlado izveo od drugih kolega je projektovanje sakralne arhitekture i saradnja sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Elokvencija, staloženost i smirenost su osobine koje njega odlikuju. Kakva je veza između pozorišta, arhitekture i religije i da li se može naći smisao u projektantskom pozivu u Srbiji danas su teme o kojima ćemo razgovarati sa Vladom. Dobrodošli u sferu.
Ćao Vlado, dobro nam došao. Bolje vas našao. Dobro nam došao. Bolje našao. Možemo da krenemo, da pređemo na ti. Obavezno. Da, počeli, tako je, neformalnije. Počeli smo sa vi, ali uvek dobijemo packu na početku. I... pa kolege smo, mislim, jedemo isti hleb, tako da nema razloga da bude drugačiji. Pa da. Opet i ovo podcast, malo je neformalni razgovor, tako u tome je i suština i draž. Da, ali Vlada je jedan od retkih koji je već gostovao u jednom podcastu. Da, da. Da, kod kolege, kod Lazara, tako? Jest, jest. Pa kako ti je to bilo iskustvo ovako? Pa vrlo, prve ruke? Vrlo lepo, mislim, vrlo lepo, bio je vrlo prijatan taj razgovor, Lazar to lepo radi i on ima nešto drugačiji koncept, kod njega dolaze inženjeri svih struka, pa je to na neki opet svoj način zanimljivo, jer ljudi imaju najrazličitije iskustva, tako, vrlo zanimljiva, neobične situacije i onda je to zanimljivo i opet zanimljivo je sa neke druge strane razgovor sa nekim ko nije sad iz tvoje struke. Mi ćemo verovatno sad pričati na jedan drugačiji način, jel tako? A on je čovek koji, kako bih rekao, našu struku poznaje ovako i saradnje sa arhitektama i tako dalje, onda postavlja neka drugačija možda pitanja i tako. Tako da je lep je bio razgovor, lepo jako iskustvo i tako, dosta sam se onako opušten i normalno osjećao. Da, on je hidraš, je li tako? Jeste, građevinski inženjer hidrostruke, da. Popularno hidraš, da. I cela porodica, što je posebno interesantno. Da, upoznali smo se sa njim i čak smo mu i rekli da je glas inženjera, to jest njegov podcast, slobodno pogledajte i zapratite taj podcast, je jedna od inspiracija i za pokretanje ovog podcasta. Suprotni su u neku ruku i ovaj je onako konkretno baš više za arhitekte, tako da smo mu rekli, nemoj da se ljutiš, ali mi ćemo isto pokrenuti neku priču. Tako da podržao je potpuno. I baš ja sam mu se juče onako javio, drugarski, da kažem da ste me vi pozvali i tako, i baš je pozdravio onako i rekao, kaže, pa super, kaže, treba da se priča i tako. Eto, da. Mislim da je to generalno poenta umrežavanja i povezivanja struka i da građevinci i arhitekte treba da, kako generalno i to i biva, nađu zajednički jezik na kraju, na sreću svih drugih. Da, pa upućeni smo jako jedni na druge, tako da je to sasvim normalno. Da. Prosto je neizbežno, ako tako može se kaže, ali eto, lepo je da struke mogu da se povezuju i da se pre svega razumiju. Ne možemo jedni bez drugih. To je krucijalno, da. Krucijalno, da. Da, tu postoji velika diskrepanca između struka. Jeste. Možda ne trenutno, možda se to malo poboljšalo u poslednje vreme, ali to treba sigurno negovati. Apsolutno. Mislim, jako je važno da sarađujemo i da postoji kontinuitet tu neki. E sad, znaš kako, mi smo pogledali taj podcast tvoj i bilo nam je onako inspirativno jako kako se pristupilo temi i tvoj projektantski život, opus, koji je vrlo zanimljiv. Na samom startu uhvatili smo jednu, onako, pošto ovo gledaju dosta studenti, uhvatili smo definiciju koju si ti negde pročitao od Borisa Podrke. To jest definicija arhitekture. Da je arhitektura kao najsličnija antropologiji ili da je najviše antropologije u svojoj biti. U nekom intervju je on to rekao. U nekom intervju. E sad, hteli smo onako da otvorimo za mlađe gledalce. Šta je za tebe arhitektura? Postoje mnoge definicije, kao što znamo, arhitekture, Corbusierova čuvena o igri oblika na svetlu ili Kanova o promišljenom pravljenju prostora ili neki traktati značajni kao Vitruvijev ili Paladijev, gde se naširoko obrazlaže sa ta tema i pokušava da osvetli šta je arhitektura. I sve te misaone konstrukcije, kako da kažem, bilo one jedan iskaz ili neko obimno delo, u nekoj meri sa više ili manje uspeha osvetljavaju neku dimenziju tog našeg poziva. Arhitektura je u svakom slučaju jedna disciplina koja se bavi artikulacijom prostora, ali ne bilo kog prostora, nego prostora ljudskog staništa. I kao takva ona je vrlo usko povezano sa ljudskom egzistencijom. Ima to je Christian Norberg Schulz u svojoj knjizi Stanovanje jednu lepu rečenicu rekao, kaže,
moramo znati gde smo i ko smo, kako bi naše postojanje moglo da ima smisla. I nekako je meni to dosta važno. Pored toga, arhitektura je jedna izrazito stvaralačka disciplina, stvaralačka oblast, a kako je to veliki ruski reditelj Andrej Tarkovski rekao i u nekim svojim delima se time baš i najviše bavio problemom stvaralaštva, recimo u filmu Andrej Rubljov. On kaže, svako stvaralaštvo je vraćanje duga, teškog duga, znači nekih talenata koji su nam dati, koji nisu nikakva naša zasluga, ali smo dužni zato da ih vratimo, da nešto vratimo u zajednicu u kojoj živimo. I sa druge strane, stvaralaštvo je stvaralaštvo samo ukoliko uspostavlja neku opštost, ukoliko pogađa nekog drugog čoveka. Znači, stvaralaštvo bez reakcije tog drugog čoveka nema mnogo smisla, odnosno, jedan od najuzbudljivijih trenutaka arhitekture za mene, lično, je onaj kada neki čovek za koga radimo ili koji prođe pored neke arhitekture ili prođe kroz nju, shvati da je to za njega u određenom smislu u njegovom životu važno. Da. Eto, to je otprilike moj odgovor. Da, ali možeš da kažeš da je arhitektura, na primjer, artikulacija misli? Pa jeste, mislim sigurno da jeste, zato što ona nastaje u umu, jel tako? Ona nastaje u umu i onda se polako pretače u neke forme, u neke linije i na kraju se ovo pločuje u konkretnom prostoru. Ima tu raznih, čak i onako, kako bih rekao, sporenja, šta je zapravo konkretan prostor, šta je predmet arhitekture, da li je predmet arhitekture koncept, na primer, ili je predmet arhitekture zgrada. Ja lično sam bliže ovom drugom shvatanju, zato što mislim da je arhitektura jedna praktična oblast. Mislim da možemo, naravno, ne umanjujem značaj teorijskog aspekta arhitekture uopšte, ali arhitektura postoji zbog ljudskih potreba nekih. I onda je zgrada taj krajnji rezultat, jel? A naravno da nastaje arhitektura u misli, u umu i da se onda polako ona nekako polako otežava, da tako kažem, dobija neku svoju materializaciju. Eto. Ja moram da te pitam i da se vratim na jedno pitanje koje smo postavili u prvoj našoj emisiji, to je u uvodnoj emisiji. Da li je arhitekta mazohista? Pa, ne bih ja rekao da je mazohista, ali bih rekao bih da je posvećenik, recimo. To nije baš isto. Čovjek koji je posvećenik je spreman na žrtvu. Da. Žrtva nije isto što i mazohizam. Žrtva je znači jedno svesno stanje kada čovek znači ulaže nešto, ulaže neki višak energije, da tako kažem, žrtvuje nešto svoje radi nečeg opšteg i tako, i u tom smislu mislim da ne može niko biti arhitekta ko nije zapravo spreman na žrtvu i na posvećenost. Da. Mislim, može biti arhitekta, ali ne može biti arhitekta projektant, recimo. Ali to odluka? Ali to svesna odluka? Da postaneš posvećenik? Ili... Pa jednim delom jeste, verovatno, a možda je većim delom stvar nekog onako, ja volim tu reč poziv, da kažem na naš poziv, zato što nije to onako, ne odnosi se to samo na arhitekturu, nego mnogi ljudi koji rade nešto prosto osjećaju neki poriv da to rade, osjećaju to iznutra kao neku potrebu. I to nije čudno, zato što čovjeku je data sloboda i dat mu je talenat. I onda ako se čovjek pronađe, ako otkrije taj svoj talenat neki, onda je važno da ga iskoristi i da ga vrati, jel? Da ga što više eksploatiše. Nije tako bitno odmarati se, bitno je iskoristiti svoje mogućnosti, svoje talente i tako. Znaš čega sam se sad, da ću sedi, kroz glavu mi sad prolazi, Sarina baka, moje supruge, baka je rekla meni pred ženitbu, sine, bitne su dve stvari u životu, izabrati životnog saputnika, tu ne pogrešiti, i izabrati životni poziv koji voliš. Jes, potpuno pravo. I tako da u neku ruku nisam je razumeo, ali mislim, razumeo sam je naravno, ali nisam je u tu dubinu razumeo, a sada onako kako stariš i kako sazraš,
sve više više to tako jasno i tačno. I jeste, ja čak mislim i tim da redom, kako je rekla, mislim da je zapravo najvažnije, najvažnije je ta osoba sa kojom deliš život, a onda naravno i ovo što radimo, jel, u čemu smo i što je naša naše neko opredeljenje. Da. Kada si ti prvi put osetio, ajde kažem, poziv ka arhitekturi? Pa ja sam nekako, šta ja znam, dosta je to sve prirodno nekako bilo. Ja sam tako odrastao u tom nekom ambijentu koji je možda pogodao o tome da krenem u tom pravcu. A sećam se, ja mislim, tog jednog trenutka kad sam čini mi se sam bio možda sedmi razred osnovne škole, kad sam video u jednoj knjižari Wrightovu kuću Falling Water i onda se vratio kući da vidim o čemu se tu radi, onako potpuno uznemiren strašno, i onda sam našao naravno tu kuću i shvatio da je to nešto čime bi ja želeo, čime moram zapravo da se bavim. I eto, tako je to onda krenulo. I onda išao sam u gimnaziju, nisam išao u arhitektonsku školu, mada sam imao neku ideju da krenem u arhitektonsku školu, pa onda moji roditelji su, majka naročito koja je završila ateše, je insistirala da kao ipak idem u gimnaziju. Mislim da je to bilo dobro u stvari, zato što možda tehnička škola neke ljude malo sputa, možda, kažem, ne svakoga. I onda sam posle toga upisao fakultet arhitektonski i tako, eto, to je to. Ali ti si imao u porodici, da kažem, predispoziciju, i otac ti je isto u umetnosti od samog starta? Pa da, otac mi je pozorišni scenograf i majka pokojna je bila likovni pedagog, znači predavala je likovno u školi, i ja sam nekako odrastao u tom ambijentu, gde je ta svakodnevica bila neki razgovor na te teme, bio okružen nekim lepim predmetima, neobičnim, ničak tu bilo skupocenog, ali nekih lepih predmeta, knjiga, slika, nekih i tako dalje, u jednom lepom ambijentu. Naša kuća porodična se nalazi u starom delu Batajnice, koja je u to vreme bila još uvek sremsko selo jedno, ono kad padne sneg, to je ulica potpuno zaleđena, mirna. Mi smo popodne igrali fudbal na ulici dok neke babe tamo sede ispred kuća na klupama, ta vrsta ambijenta. I sve to nekako, čitav taj ambijent je bio neka vrsta nekog, ajde da kažem, mikrokosmosa nekog koji je, a istovremeno i neke zaštitne čaure, da tako kažem, koja je onako omogućavala da prepoznamo možda tako neke svoje sklonosti i dosta prirodno da se usmerim, bar ja, u tom pravcu. Moj najmlađi brat je takođe arhitekturu, recimo, završio, se on ne bavi projektovanjem, on je u grafičkom dizajnu i tako. Da, ko naš četvrti čovjek? Pa da. Denis Turanović. Često je to, često arhitekte završe u tim nekim srodnim vodama, da kažem. Da, nekad samo inicijativno, nekad iz revolta. Pa svega ima, mislim, šta ja znam, ima tu taj naš fakultet je omogućavao ljudima da osvoje razne te sfere oblikovanja, da tako kažem, da se otisnu možda ili u grafički dizajn, čak ima i primjera u industrijski dizajn, ili scenografa ima dosta koji su arhitekturu završili, tako, nije to čudno. Ti si, mislim, imao si dodira sa scenografijom. Malo pre si pomenuo i film. Koja uloga može biti sve arhitekte i u filmskoj scenografiji, a i u pozorišnoj? Mislim, dosta su različite ovako. Jesu, to je po potpuno... Po koncepciji, da. Jeste, to su potpuno različite stvari. Pozorišna scenografija... Ja sam se sa pozorišnom scenografijom susreo najpre pred kraj nekako fakulteta, asistirajući ocu, i onda sam postepeno počeo da to radim i samostalno. Dosta prirodno, onako. Onda sam jednog trenutka shvatio da moram da se opredelim ili za svoju struku ili za scenografiju, jer je veoma, veoma teško funkcionisati ozbiljno na ta dva koloseka paralelno. I nisam se u stvari nikad pokajao, iako je pozorište i pozorišna scenografija dosta onako fascinantna jedna oblast sama za sebe. Pozorište je u
u nekom smislu jako inspirativno za arhitekte i za one arhitekte koji su s njim imali neku vrstu kontakta i iskustva, zato što fenomen prostora u pozorištu funkcioniše na nekoliko nivoa. Prvo imamo nivo arhitektonskog pozorišnog prostora, znači odnosa pozornice i gledališta, koji može biti koncipiran na jako mnogo različitih načina, nekih koji su čak potpuno opozitni po koncepcijama i tako dalje. Od konvencionalnog teatra do teatra koji se dešava, ne znam, na ulici, u nekom potpuno neformalnom ambijentu i tako. A onda imate nivo scenskog prostora, odnosno prostora dramske radnje, koji opet može biti koncipiran, kako da kažem, narativno, realistično, a može biti potpuno simboličan, da tako kažem. I onda je on, cela ta, kako da kažem, struktura i višeslojnost fenomena prostora u pozorištu jako zanimljiva. Zanimljivo je, na primjer, zanimljivo je aspekt režije, na primjer, kao imaju Francuzi tu reč mise-en-scène, koja znači otprilike razmeštaj ljudi u prostoru, odnosno kretanje ljudi. U stvari se mi na neki način time u arhitekturi bavimo. Mi se bavimo time kako tokovi kretanja funkcionišu, gde se ljudi nalaze i tako. Tako da je to jako, jako zanimljivo i jako srodno na neki način. Jer si se onda u pozorištu nekako kačio na reditelja, jesi ih slušao, jesi upio neke koncepte? Mislim da da. Imao sam sreće da sam sa tako nekoliko jako dobrih reditelja imao neku priliku da u ovom ili onom obimu sarađujem. I u to vreme sam dosta čitao i teatrološku tu literaturu i tako i dosta bio u tome, ali onda se dogodio jedan trenutak kad sam shvatio da bi u stvari ja hteo da budem reditelj, odnosno shvatio sam da je arhitekta reditelj. Tako je. Da. I onda sam shvatio da mi je suvišno da slušam nekog drugog reditelja, nego je bolje da to onda ipak budem ja, tako da eto, to je negde opredelilo moj izlazak iz pozorišta. Da, je, u smislu kad kažeš arhitekta reditelj, shvatio si da u stvari arhitekta može da razume i reditelja i druge struke, i da režira, kako da kažem, da izađe van pozorište i režira realan život, je li tako? Jeste, arhitekta je taj ko u stvari u procesu stvaranja nekog konkretnog prostora koordinira zapravo sve što se tu dešava, od konkretnih nekih, da kažem, inženjerskih aktivnosti, pa sve do nekih onako, da se sad vratimo, jel, na podreku antropoloških nekih stvari, fiziološki, kako hoćete, raznih, mislim. Znači, prosto je naša struka u tom smislu jako široka i zahteva od čoveka jedan sveobuhvatan pogled na stvari. Ako to nam negde izmakne u tom opterećenju prozaičnim stvarima, kojih je naravno pregršt, ili 90% našeg vremena ode na prozaične stvari, onda to nije dobro i rezultira u suštini lošim nekim rezultatima. A ponekad se pak desi da budemo onako fokusirani, da stvari držimo pod nekom vrstom kontrole, da kažem, da budemo i nadahnuti, onda im se desi tako 2-3 puta u životu dobri rezultati. Da. A arhitekta pri samom projektovanju uvek se stavi u dve perspektive. U poziciju, u perspektivu korisnika i perspektivu posmatrača tog prostora ili objekta koji je formirao, projektovao, izgradio. Mislim da je to isto jako bitno za scenu. Pozicija posmatrača. Jeste, tu je bilo dosta zanimljivih, recimo, eksperimenata. Sad, eto, da se vratimo opet na tu stvar u pozorištu, naročito 20. veka, je bilo jako puno zanimljivih eksperimenata koji su baš operisali sa načinom organizacije prostora u tom smislu odnosa odnosa gledaoca i glumca i dovođenja zapravo gledaoca u vrlo različite prostorne pozicije u odnosu na prostor dramske radnje, jel? Pa čak i u smislu njegovog dovođenja u određene psihološke situacije neočekivane, neki put neprijatne čak, smišljenog dovođenja u neke neprijatne situacije ili suprotno, na primjer, prijatne neke situacije kako bi
se onda proizvela neka vrsta reakcije i kako bi se stvar usmerila u nekom određenom toku. Tako da ima tu jako puno onako, to je ogromna jedna oblast, mislim, kojom su se razni značajni reditelji pozorišni bavili tokom 20. veka. Tako da... I može se desi da arhitekta postane reditelj bez da završi dramski fakultet. U smislu, verovatno se to dešavalo u prošlosti. Pa ja mislim, evo sad ću pomenuti, oprosti, ja mislim da je Bojan Stupica, koji je jako značajno jedno ime pozorišno kod nas, koji je bio reditelj, jel? Da. Ja mislim da on nije završio fakultet dramskih umetnosti, nego arhitekturu samo. On je bio arhitekta i njegovo arhitektonsko jedno delo je prvi atelje 212. Stari atelje 212 je projektovao Bojan Stupica. Pre rekonstrukcije koje su radili profesor Ranko Radović i Raša Dinulović, da. Bojanov atelje je tako bio jako zanimljiv po mnogo čemu. On je bio jedan onako ispred svog vremena, jedan onako asemblaž, kako bih rekao, nešto što je možda ono kvalitetna postmoderna, da kažem, kasnije pokušala da napravi. On je to mnogo ranije uradio sa tako nekim dosta jednostavnim sredstvima, je iskolažirao neke stvari i napravio jedno slatko, jedno lepo gradsko pozorište sa jednom pjacetom koji dan danas u drugačijem jednom formatu postoji, sa zid zavesom crnom na kojoj je bio nakačen jedan barokni balkon i tako, sa gledalištem iznad kog se krov otvarao. Zanimljiva jedna priča, ali izvedena sa krajnje oskudnim sredstvima. Oni su otprilike ugrađivali onoliko betona koliko bi džakova cementa dobili i tako, i to je se prilikom rekonstrukcije ateljeja otkrilo da je to potpuno katastrofalno bila građena zgrada. Tako da je ta rekonstrukcija bila u neku ruku i neka neminovnost. No, neophodna. Jeste, sad mislim da su neke suštinske vrednosti te rekonstrukcije atelja 212 očuvane i u rekonstruisanom tom zdanju. Pre svega ta pjaceta koja je duše nešto drugačije formulisana i tako, da dvorište je dobilo jedno zanimljivo, onako za moj račun, tumačenje. Postojala tu još jedna koncepcija koja mislim da nije nikada sprovedena, to je neke letnje scene u dvorištu i tako dalje. A u vreme inicijalno ateljeja je to tako bilo dosta onako tehnička jedna stvar, ta dvorišna strana zgrade. Tako, zanimljiva je to priča jedna, mislim, ja slučajno je znam zato što je to moj otac je u vreme, kad je sve to počinjalo u ateljeju, on je bio tada u ateljeju 212 zaposlen, bio je tamo tehnički direktor i sve je počelo tako što je on dobio neki zadatak da razmotri neku pasarelu koja bi povezivala službeni deo zgrade sa foajeom napred. I onda je odatle krenulo lanac događaja koji je na kraju doveo do kapitalne rekonstrukcije objekta. Moram da se vratim na početak, sve vreme razmišljam o tome. Ti si tvoj arhitektonski izraz delimično formirao na osnovu scenskog dizajna, to jest te neke scenske arhitekture. Kakav je bio osjećaj kada si prvi put video neku scenu na kojoj si, da kažem, delimično ili potpunosti autorski učestvovao? Eto, taj možda tvoj početak kao gimnazijalac kada si došao na gledalište i video sad tu neku arhitekturu, ako tako mogu da nazovem. Pa prvu scenografiju svoju sam ja realizovao kao absolvent arhitekture. U Bitev teatru je bila predstava Slučaj Hinkeman u režiji Gorčina Stojanovića po tekstu Ernsta Tolera, austrijskog ekspresionističkog pisca. To je jedan teguban, strašan, jedan komad o napisan kao i svi ti ekspresionistički tekstovi sa tim preuveličavanjem stvari. O čoveku koji ostaje invalid u Prvom svetskom ratu i onda šta se dešava sa njegovim životom, ali on ne ostaje bilo kakav invalid, nego ostaje bez muških genitalija. I onda je to onako jedna potpuno katastrofalna jedna priča. I meni je to iskustvo tog rada na toj predstavi bilo stvarno fantastično. To je u Bitev teatru išlo. Bitev teatr ima jedan
onako ovaj, zanimljivu formu, prostornu, da kažem, to je jedinstven jedan prostor gledališta i pozornice u kom nema portala, nema zavese i tako dalje, u ovoj građevini koja je građena za evangelističku crkvu, nikada nije bila u toj funkciji, i onda je tu pozorište jednog trenutka useljeno i ovaj, mi smo tu scenografiju napravili kao jednu jako jednostavnu stvar, znači bilo je, to je bio sistem nekih zavesa koji su se, niskih zavesa, onih brehtovskih, što se kaže, ovaj 2,20 visokih, koji su se otvarale i zatvarale i kreirale sad neke lokalne male ambijente. I ovaj, a ti ambijenti su bili dočaravani elementima neke rekvizite. Znači, šta ja znam sad, u jednom je trpezarijski sto sa 4 stolice, u drugom je neki fliper, pa je to sad klub neki u kome su oni i tako. U trećem se sad pojavljuje neki ovaj, neki cirkuski ovaj kavez gde taj glavni junak ovaj, neku svoju cirkusku tačku igra. On u cirkusu završava ovaj, tako što odgriza glave živim miševima. Tako, potpuno je komad monstruozan onako. I, ovaj, i to je jako lepo bilo. Mislim, bilo je jako jednostavnim sredstvima ovaj, napravljeno, a taj osjećaj za koji me ti pitaš je neverovatan potpuno. Znači, to je onako... I vidiš sad nešto što si ti nacrtao, vidiš ga u realnom prostoru i vidiš da to funkcioniše, da vidiš da radi, vidiš da je dobro i ovaj, onda, kako da kažem, velika to satisfakcija, katarzično jedno dobro osjećanje. Ali ovaj, nije uvek naravno tako, neki put vidiš i teške promaše da. Koje, ovaj, koje napraviš, to je onda... Ovaj, s jedne strane je veština da ovaj, drugima to predstaviš kao ne toliko težak promašaj, a sebe nekako da utešiš i da ovaj, ostaviš ovaj, sebi mogućnost da drugi put bude bolje. Da. Eto. Prosto je fascinantno, ti imaš ceo neki životni vek svoje arhitekture u nekih sat i po dva maksimalno dočaran. Jest. Mnogi arhitekti ne dožive da vide svoje neke projekte ili realizovane objekte. Jest. Ovaj, za života, tako da... Ali šta ću ti reći, tu je ogromna razlika. Ogromna je razlika utoliko što je pozorište jedna efemerna umetnost. Teško efemerna umetnost, tako da recimo za mnogim izuzetno značajnim ličnostima, pozorišnim glumcima, na primjer, rediteljima, nije ostalo ničeg drugog sem neke priče, nekih, mm-hmm. nekih svedočanstva koje su najčešće anegdotske i tako. A ovaj... Zapravo mi ništa drugo o tim ljudima ne znamo. Ne znamo kako je ta njihova umetnost izgledala. E sad sa scenografijom je slično. Scenografija može da bude ovaj, fantastična, može da deli dosta toga sa arhitekturom i tako dalje, ali ona traje onoliko koliko je ta predstava na repertoaru. Posle se te kulise iseku, rasparčaju za neku sledeću predstavu i to ovaj, se zaboravi. I ima tih scenografa koji se jako trude, kao i arhitekata oko tog svog... Ovaj, nazovimo ga portfolija, pa čuvaju tako nekakve ovaj, crteže, slike, fotografije i tako dalje. A ima ovaj, ljudi koji nisu toliko brižljivi prema tome i onda to se sve veoma brzo zaboravi. Zaboravi se u svakom slučaju, a kod nekih se zaboravi brzo. A onda ima što reče jedan moj ovaj, pokojni prijatelj, građevinski inženjer Sloba Mojsić, kaže ima ljudi koji ceo život prave portfolio i ljudi koji ceo život nešto rade. Tako da svakako je bolje biti u ovoj drugoj grupi. Da. Stiče se utisak, Dačo, složit ćeš se da, Vlado, ti si nekako dosegao limit za sićenje nekako u scenografiji i hteo si da odeš korak dalje u te projektantske pa, vode. Nisam ja osetio zasićenje scenografijom, ja sam bio u ozbiljnoj dilemi šta ja sad tu da radim dalje. Ovaj, bila je ovaj, jedna to onako i osetljiva situacija, to je bila 98. godina kad sam ja poslednju scenografiju pozorišnu svoju uradio, za tih nekoliko godina sam uradio desetak i ovaj onda je nekako zbog bombardovanja i svega toga loših nekih financijskih ovaj, okolnosti i tako dalje, čitava ta produkcija dosta pala. A to se nekako poklopilo sa mojim formalnim završetkom fakulteta, ja sam
negde 96. čini mi se apsolvirao i onda dve godine nisam dao ni jedan ispit, nešto sam mislio da sam završio fakultet kad sam apsolvirao, što naravno nije odgovaralo istini. Pa sam onda morao da pritisnem da završim školu i nekako da se opredelim šta ću. Onda se desilo jedan, dva neka konkursa na kojima sam učestvovao, arhitektonska, jako me to vuklo, naša profesija. I taj čitav set nekih okolnosti na kraju presudio da ja ipak odem u arhitekturu, a ne da ostanem u scenografiji. Šta ja znam, mislim, meni je drago negde na kraju što je tako. Naravno. Mislim da je pravi trenutak, možda da izvučemo pano, može, pa da nastavimo sa konkursom, na primjer. Možeš nam pomoći samo da učiš taj zeleni. Tako je. Dovoljno. Možda bi mogli krenemo od ovog projekta ovde. Projekat za Brod teatr. Evo, ja ću umiriti. To je jedan od tvojih prvih konkursa ili kasnije? Pa ja nisam puno konkursa generalno uradio. Ja sam, šta ja znam, to sad sve kad se sabere, da li sam učestvovao na 10-12 možda konkursa, maksimalno, ako je toliko. I Brod teatr se dešava negde 2000 i, na primer, 7 ili tako nekako. Znači, ja sam bio u studiju u to vreme, u studiju sam radio i onda smo koleginica Bojana Vučinić i ja odlučili da učestvujemo na tom konkursu. Ja sam video dosta kasno taj raspis. Međutim, onog sekunda kad sam ga video, ja sam znao šta tu treba se uraditi. Bliska ti je tema. Da, jako, i nekako sam potpuno ukapirao šta je suština te cele priča oko Brod teatra. I onda smo nas dvoje to radili uz pomoć kolege Radete Isailovića, koji je pejzažni arhitekt, ali se ceo život arhitekturom bavi. On je na tom projektu uglavnom učestvovao u toj 3D vizualizaciji, jer je bio dosta vešt tada sa tim nemečekom u kom je to rađeno i tako. I ideja cela, čitav taj naš koncept, njihov zahtev je bio da se rečna barža, samohodna rečna barža, transformiše u pozorište, u jedno ploveće pozorište koje bi moglo da putuje plovnim putevima Vojvodine, ali i čitave Evrope. Plovnim putevima unutrašnjim vi možete da dođete od Baltika do Crnog mora, u suštini, rekama i kanalima. Da. I većina projekata koji su predati na taj konkurs su nekako, da kažem, uz činjenicu su mnogi bili urađeni dosta vešto i onako oblikovno, poneki od njih dosta zanimljivo, u osnovi promašili temu, zato što su oni onako nekako pokušali da budu glamurozni, da tako kažem. A ja sam nekako shvatio da je čitava ideja, a iza čitavog tog koncepta Brod teatra u pozorišnom smislu je stajao pokojni Ratko Radivojević, novosadski glumac i reditelj, stajala koncepcija ta takozvanog siromašnog pozorišta. Znači, pozorišta koje osnovnim, oskudnim sredstvima zapravo treba da dočara taj pozorišni čin. A ja sam nekako u to vreme bio i u ovom arhitektonskom, da kažem, smislu zapitan zapravo šta je to što mi radimo. Krenule su u to vreme neke, opet, verovatno zahvaljujući toj digitalizaciji, neki eksperimenti dosta ekstremni sa formom i tako dalje. I meni se nekako činilo da zapravo neki odgovor na ovo pitanje treba da bude taj siromašni teatar i neki transformabilni prostor, odnosno jedan objekat koji u suštini nema trajnu formu, čija forma može da se prilagodi u vremenu i prostoru, u nekoj situaciji koja je u tom trenutku potrebna. Tako da smo mi napravili zapravo na palubi tog broda tri neka vagoneta koji se nekako su se kretali jedan preko drugih i delovi tog centralnog, najvećeg, su mogli da se otvore, bočne strane da formiraju neka proširenja pozornice, krov da se izdigne i da formira jedan značajniji volumen i da zapravo sve to
postane neka permanentna scenografija, znači da u tom prostoru njegovim prilagođavanjem, njegovim tim promenama možete da kreirate neki konkretan ambijent, konkretan scenski ambijent, da tako kažem. Ideja inicijalna bila da publika može da sedi na samom brodu, ali i na kopnu, recimo da brod može da pristane, pa sad tu opet se otvaraju razne teme tog odnosa gledališta i izvođača, jel, glumaca. Razne su se tu teme nekako onda otvarale dok smo mi na tome radili. Ja sam shvatio da je tu stvari dobra priča, zato što je i reka sama po sebi sa tim svojim meandrima jedan arhetip transformacije, da je u stvari taj transformabilni jedan objekat u stvari i sa te, ako hoćete, tačke gledišta, dobar jedan odgovor na temu. I to je bilo nekako prepoznato zaista od strane žirija tog konkursnog. Mi smo dobili tu prvu nagradu jednoglasno tada. Bili su u žiriju od arhitekata Laza Kuzmanov, kog sam tada imao prvi put priliku da upoznam, bio je Raša Dinulović, profesor i tako, još neki ljudi. Bio je recimo u žiriju između ostalog jedan kapetan rečnog brodarstva, na primer Ratko Radivojević, znači glumac i reditelj, potpuno ljudi koji su sa različitih aspekata tu bili okupljeni i svi su oni negde prepoznali. Je li bitno to da žiri bude tako raznovrsan? Da ne budu samo arhitekti, nego da budu i drugi struke. Mislim da je za ovu temu bilo bitno, zato što se radilo o pozorištu jednom. Znači, radilo se o pozorištu i bilo je vrlo bitno da bude neko iznutra iz pozorišta. Ratko je tu stvarno bio bitan čovek. A i ovi neki drugi ljudi sa tim nekim svojim iskustvima, recimo taj čovek koji je kapetan, jel tako, bio verovatno takođe značajan bio tu za neki doživljaj. Da li je to brod ili nije brod? Znači, to je brod teatar. On mora biti i brod, i teatar, i arhitektura, i tako. Tako da, drag mi je taj projekat. Jako je on, nažalost, ostao nerealizovan. On je ušao u neku realizaciju, došao do nekih 75-80% možda realizovanosti. Čak su ti mehanički sistemi svi proradili. I to je, nažalost, ostalo kao jedna prilično lepa, ovako, čelična skalamerija, jedna konstruktivistička skulptura koja nije nikada do kraja dovršena. Onda su oni to nešto improvizovali, šrafili tamo neke leksane po njemu i pitaj Boga, ali nije to. On je trebalo da ima tu svoju jednu purističku estetiku sprovedenu do kraja, da bi imao, kako da kažem, ako hoćete, i funkcionalnost svoju kako treba. Tako da... Znači, taj teatar nikad nije isplovio. Gde se nalazi sada teatar? Pa korišćen je on, ali onako, pre svega Ratko Radivojević umro u jednom trenutku. On je bio spiritus movens, mislim, čitave te stvari. On je gurao taj projekat. Jest. Onda je tu sticajem tako nekih naših nesrećnih okolnosti, svašta se tu dešavalo sa novcem koji je nenamenski trošen, sa ovim, sa onim, sa promenom investitora u jednom trenutku. Onda je to tako nešto tavorilo na keju u Novom Sadu, pa je kao nešto doplovio 2,5 puta do Beograda i tako, ali kažem u nekom nedovršenom obliku. I onda naravno da to nije imalo neku perspektivu. Ali to je jedna zanimljiva jako tema generalno, to pozorište na vodi. Nije to prvi put se ta tema pokretala, postoji recimo, verovatno vama, iako ste vi mladi ljudi, ali verovatno mi je poznat projekat Alda Rossija, Teatro del Mondo, koji je realizovan i koji je plovio Jadranskim morem, koliko ja znam, da li išli negde drugde, ne znam. On je bio isto na nekoj barži, onako podignuti, ima fantastične slike iz Venecijanskog zaliva gde on onako bio ukotvljen jedno vreme, a recimo naš veliki scenograf srpski Miomir Denić je imao tu fascinaciju tim plovećim pozorištem i veliku želju da ga nekad negde realizuje. Međutim, nije naravno to odmaklo dalje od te neke želje i ideje. Tako da. Ti si prosto, eto, i kroz projektovanje
tih scenografija razvio tu sposobnost potpunog prilagođavanja i promjena kroz koji prati projekat. Kako ti je to posle, kako se reflektovalo na tvoju privatnu praksu i kada je to startovala ta neka tvoja privatna praksa u arhitekturi? Da, pa ja sam jednostavno ono, čovjek, ja verujem, oseti kad se navršila neka mera nekog njegovog bavljenja nečim i prisustva negde, pa tako u jednom trenutku sam ja shvatio da treba da pokrenem svoju ličnu privatnu praksu, jel tako, i to se desilo kad sam ja imao 37 godina. Desile su se neke dve, tri okolnosti koje su tome pogodovale. Pojavio se jedan čovek koji je bio tako moj poznanik samo u to vreme. On me pita, kaže, Vlado, kaže, projektuješ ti stambene zgrade? Ja kažem, pa projektujem, mislim. On kaže, pa kaže, ajde, kaže, ja hoću na mojoj parceli da gradim stambenu zgradu. To je bilo na Pašinom brdu gde je ta zgrada i dan danas postoji na uglu Kruševački i Kralja Bodina. Od Kruševački i Tetovski, pardon. I on kaže, ajde ti meni da projektuš tu zgradu. Pa ja kažem, no ja mogu, gosim Dula, ja, mislim, ja mogu da vam napravim idejno rešenje, onda to mora neki biro, evo donesite vi to u naš biro, mada ja već hoću da idem iz biro, ali oni su dobar, je to biro, oni će to da urade. Ma kaže, ne bre čovječe, ne razumeš, kaže, napravit ćemo mi firmu, kaže, zbog tog projekta i kaže, posle tebi alal firma, da mi to završimo, da ja budem miran čovek. I gospodin Duško Milović, kom sam, eto, takođe veoma zahvalan, koji je bio moj prvi privatni investitor. I na njegovoj smo parceli napravili tu zgradu. Tu je postojala jedna kuća koja je bila onako interesantna dosta, ali taj kraj već doživljavao značajnu transformaciju. Ja sam bio nekako zapitan da li to treba baš da se radi. Pitao sam ga, pa vi imate lepu kuću, lepo dvorište, zbog čega to raditi? Tako on kaže, pa nič ovde zgrade, počeo sam se osjećam kao u tepsiji. Kaže, nema to mnogo smisla, ajde da napravimo zgradu. Taj plan je, kako bih rekao, relativno korektan u odnosu na one kakvih ima po Beogradu. Tu je održana neka prihvatljiva spratnost, tako srednja, P+2, P+3, kako u kojoj zoni, do P+4 maksimalno. I onda smo to uradili. A onda se desilo istovremeno, potpuno neobično, nekim spletom okolnosti, da su me iz Obrenovačke crkve pozvali da radim projekat nove crkve u Obrenovcu. Potpuno paralelno, dakle, i pošto sam ja u to vreme to radio potpuno sam, kao što često ume da radi moj dragi kolega i prijatelj Laza Kuzmanov, tako sam ja to u to vreme to heklao sam, što bi se reklo. Meni su ta dva, tri projekta koji su se pojavili bili za jedno duže vreme dovoljni. Jer ja sam tu stambenu zgradu ne samo projektovao, nego i sproveo u suštini njenu izgradnju, kao neka vrsta nadzora ili ne znam kako bismo to, project managementa nekog. To je super. Jeste, dobro, onako iskustvo. Super iskustvo. A ovo, kažem, je išlo paralelno, su išli neki projekti, konkretno taj projekat Nove Obrenovačke crkve kao izuzetno, izuzetno kompleksan projekat na jedan sad potpuno drugačiji način nego prethodno pomenuti Brod teatar. Gde je takođe postojao jedan nenormalan set detalja, tako ogroman, jedan dug, jedan period u kome sam ja to crtao i tako da, celu zimu sam crtao recimo detalje, to je 3 meseca trajalo, crtanje detalja samo, tako da... To ćemo za crkvu ćemo te kasnije pitati. Jeste. I za tu Obrenovačku crkvu to ćemo i u postprodukciji okačiti, to ćete videti. To je jako fascinantno kako si ušao uopšte u tu sferu projektovanja, ali generalno kada si odlučio da se odvojiš, nisi radio si i porodične kuće i više porodično stanovanje i radio si i rekonstrukcije, to si radio u studiju. Jeste. Radio si rekonstrukcije kulturnih objekata i to veoma značajne kulturnih objekata. Ima si široko znanje da možeš da prihvatiš i u pravom dobu, verovatno, da se osamostališ. Pa jest, sigurno da je tako. To je, eto, sticaj nekih srećnih i dragocenih okolnosti bio.
ne znam kako bi to drugčije mogao da objasnim. Naravna stvar, ja verujem da svaki čovjek koji je jako posvećen i koji ima određene kvalitete, određenu meru nekog talenta i tako dalje, a ne upropasti ga, mislim, nego ga svojim radom ono, materializuje, ovaploti, onda se dese te neke okolnosti koje ti omoguće da ako to želiš, zaploviš tim samostalnim vodama. Eto. Tako, a zašto to pitam? Iz jednog prostog razloga, zato što da objasniš nama ili još mlađim arhitektama od nas, da li je moguće odmah posle fakulteta ući u samostalne vode? U smislu, osnovati praksu, nemati to dragoceno iskustvo, možda ne... Mentora starijeg. Nekog mentora, da. Ja ne znam da li je moguće jednoznačan tu odgovor dati univerzalan, ali istorija arhitekture nas uverava u suprotno. Znači da je gotovo svaki od velikih arhitekata, jer po velikim arhitektama i se uči, jel tako, arhitektura. Pa vi sad kad uzmete Rajta, onda vidite da je on bio dugo kod Salivena, na primjer, i tako redom. Pa onda koji su sve ljudi bili kod Rajta, pa kod Corbusiera, pa tako, mislim. I tako je to od uvek. Mi sad znamo ta imena, mislim, ljudi koji su stvarali modernu, jel? Ali potpuno je to bilo isto u srednjem veku, gde imate, jel tako, majstora i imate neke tamo kalfe i onda sad neki od tih kalfi bude onako nadaren, pa onda on u jednom trenutku odluči da napravi svoju radionicu i onda on krene da radi. To imate, eto, u pomenutom filmu Rubljov, baš kad Andrej Rubljov i Teofan Grk slikaju one crkve, imaju tamo onu dvojicu, trojicu talentovnih pomoćnika, pa onda zbriše, ali zbriše malo prerano, ovih puste, šta će, jel, svaki čovjek je slobodan. Ali zbriše malo prerano, neiskusno prihvati neki posao koji zapravo nije trebalo da prihvati, onda ga savremenim rečnikom rečeno klijent, odnosno naručilac, po završetku slikanja crkve uhvati i oslepi, kako nikada više ne bi uradio ništa tako lepo. Tako da čovjek mora da negde bude pronicljiv u proceni trenutka koji je pogodan i dobar. Ne treba da bude ni prerano, ne treba da bude ni prekasno, moraš da stekneš određen alat, određena znanja, moraš da imaš posla, moraju ti klijenti da budu, kako bih rekao, adekvatni, da nije stvari, mora da se nekako namesti. Ali mislim da može čovek, generalno ako ima tu želju da radi samostalno, može do toga da dođe. Ima ljudi u našoj branši koji su jako uspešni, sjajni arhitekte koji su čitav život proveli recimo u nekim velikim sistemima. To je sasvim druga jedna paradigma. Jel? To je potpuno drugi jedan način razmišljanja, rada, znanja ako hoćete. Ja recimo ne verujem da bi se nešto snašao baš u nekom ogromnom birovu. Mislim, čak i sada, evo, sad mene neko posadi u neki, ne znam nija, AEDAS tamo, mislim, ne znam šta bi radio tu. Da, imaš osjećaj da su mladi ljudi nestrpljivi? Pa to je, kako bih rekao, to je potpuno normalno, to je sa mladošću jako povezano, ali čovek to svoje nestrpljenje ipak treba da kultiviše i treba da negde pokuša da bude svestan realnosti neke situacije. Znači, ne biva stvarno ništa za kratko vreme. Mislim, ako hoćete, evo, u politici mandat traje 4 godine, pa ne traje bez veze 4 godine, nego zato što se za 4 godine neki rezultat napravi ili se ne napravi. Ne možemo nikakav rezultat da napravimo za 3 meseca, mislim, to ne biva. Onda srećem se ja sa tako slučajevima mladih kolega i tako bilo je to i kod nas u birovo i u birovima drugih kolega, pa dođe neko, pa sad ima on razne neke kvaliteti, tako on 5-6 meseci kao i sad nije ostvario sad sve svoje vizije, ideje i tako dalje i ne želi to. Ili ne želi, ne znam, ne želi neku meru žrtve. Ne želi neku meru žrtve. Ja često govorim kako, na primjer, u našem pozivu, u tom formatu malog, dakle, biroa, nema šta da, možda to zvuči surovo, ali nema tu šta da traži taj kome je kategorija radnog vremena, recimo, nekakav prioritet u životu. A u redu, ako ti je to prioritet, nema problema, ali onda treba da budeš na nekom drugom mestu. A
A ovde ako ćemo da završimo, ne znam šta, nešto što radimo za 3 sata, sjajno. Ako treba da izginemo celu noć, šta ćemo, onda je tako. Tako da mora se imati zaista to strpljenje veliko, mora se imati želja, da se to bude, arhitekta, projektant, jel? I onda podrazumeva na spremnost na žrtvu. Te žrtve znaju da budu veoma velike. Te žrtve, ja ne govorim to sad zato što bi želao nekog mladog čovjeka da uplašim, naprotiv, mislim, želim da ih ohrabrim, da tako kažem, da se time bave, jer to je jedan uzvišen i prelep posao, ali moraju da znaju šta ih čeka, moraju da znaju da će porodica da trpi ponekada, mnogo puta, da će biti situacija možda koja će biti na razne načine teške, izgubljenog vremena, besparica možda, svačega. Znači, to čovek nekako, ako može sve to da prihvati, da iznese, ako ima podršku ljudi koji su mu bliski, najbliži, jel, onda to može tako da funkcioniše. U protivnom je jako teško. Eto, tako da mislim da preporučio bih svakome ko je veoma mlad arhitekta na početku karijere i želi da u tome bude, da onda kada nađe neki biro gde mu se čini da može da ukrade zanat, da izdrži neko vreme. Ne možeš ti za 2 meseca znaš da li je tu dobro ili nije. Mislim, izdrži 3-4 godine pa onda odluči. Eto, to je to. Prosto treba pronaći i oblast, jer arhitektura je dosta široka, tako da... Apsolutno. Onda i razmenjujemo mi ta znanja, kako da kažem. Neko dođe tu i sad, ja stalno kažem to, mislim, mladi ljudi koji dolaze danas donose neke druge kvalitete, donose neku svežinu, pre svega uvek mladi čovjek donosi svežinu, a donosi i neka znanja koja ja nemam. Donosi, ne znam, od tog banalnog vladanja softverom pa dalje, od razumevanja percepcije sveta, onako kakav je danas. Ja ga možda u nekoj meri nepravilno doživljavam. Možda je svet zapravo drugačiji nego što se meni čini danas. Tako da je jako bitna ta promešanost generacijska i tako dalje, koliko je bitna za nas starije, isto je toliko bitna i za mlade ljude, da i oni negde provere svoje te poglede i shvatanja kroz tu saradnju sa starijima. Koliko su se te potrebe promenile? Evo kad pominješ tu neku razliku i taj neki jaz generacije, koliko se danas potrebe konkretno u stanovanju promenile, odnosno na pre 20-30 godina? Da li se osjeća ta razlika u tipologiji, da kažem? Da, pa mislim da se osjeća značajno. Mislim, mi smo doživjeli jednu strahovitu transformaciju te tipologije stambene arhitekture, recimo od vremena između 2 svetska rata, kada je postojala jedna koncepcija beogradskog stana, jel, na primer, pa onda jednog fantastičnog razvoja nakon 2. svetskog rata, gde se došlo do neke nove tipologije beogradskog stana, pa smo onda ušli u taj drugi period je bio obeležen jednom normativnošću, znači sve je bilo, postojala je ta, tako kažem, autarhična država, jel, koja je sve držala pod nekim vidom kontrole, i to je imalo tu neku svoju i možda i dobru dimenziju u nekoj meri, iako je suspendovala razne ljudske slobode. Onda se dogodio ulazak u tržište, da tako kažem, u splet potpuno tragičnih razornih okolnosti, i to je donelo onda neke sasvim drugačije načine rešavanja i ove vrste problematike. Od tih prvih trenutaka kada je arhitekta bio suočen sa potpunom samovoljom investitora, znači koji je mogao da određuje odnos strukture stana i njegove veličine, pa onda redom dalje. Tako da smo mi došli do stvari, do jedne redukcije, na primjer, između 2 rata stan sa, ne znam, 2 spavaće sobe imao 100 kvadrata, pa je onda u vreme normativnog
ovaj socijalizma imao 70-80, pa smo mi sad došli dotle da stan sa dve spavaće sobe treba da ima 51-52 kvadrata, ovaj, što znači govori o nečemu veoma nelogičnom tu. Ovaj, pomenuli smo to malo pre u ovom našem neformalnom razgovoru pre snimanja, tako da to je ovaj jedna dimenzija koja je bitna i koja verovatno iziskuje, po mom barem mišljenju, znam da će se mnogi naježiti kad to čuju, ovaj, iziskuje jednu interventnu ulogu države. Država mora da interveniše, inače nam ne treba. Ako država neće da interveniše, čemu onda služi? Znači, država mora da ne dozvoli neke stvari, mora da ima nultu toleranciju u odnosu na neke loše stvari. Tako da i u toj stanogradnji je tako. Vi ovaj, ako uterate čoveka u jedan nezdrav ambijent, bio to loš stan, bila ta kuća sa nekim svetlarnicima, kakve svi mi danas projektujemo, nažalost, to je strašno. Mislim, svi znamo za ovaj Korbizijevu borbu za ozareni grad zbog tuberkuloznog Pariza i tako dalje. Mislim, mi se sad vraćamo tim tuberkuloznim dvorištima. Tako da je to strašno nešto. E sad, ovaj, koji sad tu odgovor može da bude jedino neko što savesnije bavljenje svojim pozivom i neki pokušaj da u tim datostima takve kakve su, mi štitimo i struku i tog nekog nepoznatog čoveka koji će tu živeti ili poznatog. To je to, otprilike. Često je to borba, često je ona izgubljena. Ali šta da radimo? Čekaj, koji su to faktori najviše uticali? To odraz politike, odraz socijalnog nekog razvijanja, ekonomije, koji to faktor uticao na to degradiranje, da kažem, kvaliteta života? Pa ja mislim da, kako da kažem, način taj transformacije našeg društva je bio u najmanju ruku dramatičan. Mislim, nama se ovaj, raspala se država u kojoj smo mi živjeli, to je jedan strašno dramatičan događaj i ovaj, promenio se društveni sistem. Znači, to su dva onako kataklizmična potpuno događaja i ovaj odgovor je bio veoma nevešti, veoma loš. Veoma nevešti, veoma loš. Dogodilo se u stvari da se to malo resursa što je ostalo raskrčmi, opljačka, da ovaj se kategorija opšteg interesa, koja je strašno važna, potpuno ovaj skloni, da tako kažem, i da onako se sve zapravo podređuje tom nekom ličnom i partikularnom nekom interesu i onda se to postepeno nekako malo i kalibrisalo i nekako uteralo u neki kolosek, ali je to svejedno ostalo sada i dan danas u nekim, da tako kažem, ovaj kategorijama dosta divljeg neoliberalnog kapitalizma. Mislim, ja nisam ni najmanje za neko ovaj, ni najmanje ne žalim za ovaj društvo koje je nekada postojalo ovde, mislim, tim jednopartijskim i tako dalje. Naprotiv, mislim da je to bilo strašno i da je bilo totalitarno veoma, ali ovaj, ne možete ići ni u drugu krajnost, ne možete razulariti stvari i pustiti da nečiji interes sad kreira sve. Ne može tako. Mislim, valjda je ovo naša zajednička kuća. Ako je neka ulica ovaj gradska, jel, onda je ona ne samo naša koji sada tu živimo ili onoga ko živi u kući u toj ulici, nego je ona i naših dedova koji su te ulice gradili i naše dece koje će sutra doći i tako dalje. I mora se stalno svest o tome imati. Šta smo nasledili, šta ostavljamo. Eto. Tako je. Znači, odnos prema arhitektonskom i kulturnom nasleđu generalno je pre svega jako bitan. Pa jeste, kako? Mislim, on je substancijalan zato što čovek bez tog temelja, on je iščupan, on nema koren, nema koordinate, nalazi se nigde, jel tako? I ovaj, tu sam rečenicu rekao Šulcovu, znači moramo znati gde smo i ko smo kako bi naše postojanje moglo da ima smisla. Bez toga nema smisla. Ali misliš možda da, sad si pričao o tom totalitarnom režimu u kome smo živjeli pre, mislim, ne mi, ali naši preci, i to u neku ruku nije dobro, ali imalo i svoje dobre strane.
sada odlazimo u potpuno drugu krajnost. Jel mi kao nacija treba da se udarimo u jednu Martinelu, pa u drugu i onda da se nađemo negde na sredini. Jel moramo prođemo kroz te dve krajnosti da bi onda neke nove generacije shvatile vrednosti uopšte. Moguće da je nažalost tako, Ja mislim da smo mi imali tu jednu nezgodnu situaciju da dovršavanje državnog projekta nikada ovde nije sprovedeno. Mislim, da. Srbija je u jednom silovitom naletu formirana zapravo kao država, počeo od ustanka 804. ali tako, pa kroz ceo taj 19. vek, ali su se uvek nekako dešavale neke okolnosti koje bi taman kad se nešto uspostavi, onda srušile to do pola otprilike, pa onda dajemo sad nešto iz početka, pa se onda možda nešto i nakaradno tu dozida. I onda to je jako teško. Imali smo stravično iskustvo Prvog svetskog rata kada je satrvena, najbolja generacija možda koju je Srbija ikad imala, možda, da kažem. Pa smo onda imali stravičnu situaciju Drugog svetskog rata, kada je ponovno polomljena država, kada je drugi deo srpskog naroda koji je zapadno od Drine doživeo katastrofu. Pa smo onda imali treći polom u istom veku kad se raspala Jugoslavija, gde je onda opet se posledično dogodio čitav niz potpuno tragičnih posledica koje se naravno najneminovnije odražavaju na ovo čime se mi bavim. Tako da ti kontinuiteti nama najviše fale. Ti kontinuiteti uspostavljanja institucija. Ja mislim da je strašno važno da se taj državni projekat naš dovrši jednog trenutka u smislu da se formiraju neke institucije zdrave, da te institucije budu stvar nekog konsenzusa ako je to moguće i da se njima dozvoli neki kontinuitet. Ne možemo, opet se vraćamo sad na strpljenje, ne možemo da očekujemo da nešto proradi posle godinu dana. Ajde da damo šansu nekoj instituciji da funkcioniše 30-40 godina pa da vidimo ili ima nekog rezultata tu ili nema. I mi jako malo institucije imamo kao narod. Pritom ne želim ništa loše da kažem, mi ipak imamo državu. Imamo državu kakvu takvu, imamo državnu tradiciju i tako dalje. Ne mogu se svi narodi na Balkanu time uopšte pohvaliti. Čak mali broj naših ovde suseda se time može pohvaliti i državnom tradicijom i državom, čak kakvom takvom. To su uglavnom neke, bez želje da bilo koga omalovažim ili uvredim, uglavnom neke paradržavne tvorevine, uglavnom. Tako da ta činjenica da mi imamo neku bazu i neku solidnu istorijsku zaleđinu treba da bude verovatno iskorišćena za ozbiljnu nadgradnju neku. E sad, kako i na koji način svako u svom domenu verovatno treba da da doprinos, pa i mi kao arhitekte u svom nekom segmentu i sferi bavljenja. Da. Pošto pripadaš generaciji Lazara i mog oca, oni su mnogo stariji od mene. Pa tu ste. Šali se. Tu ste. Hoću da se nadovežem na ovo, baš si fenomenalno si govorio, inako čutimo i slušamo i pomno pratimo. Nekad postoji polemika ili razmimoilaženje u mišljenjima ili ponekad, ne mogu da kažem, aj to sad iz mog ugla, prepirka, gde mladi ljudi neki vid odgovornosti prebacuju na starije. Sad možda je to bunt taj neki. Hoću da kažem, a opet u istom tom momentu se ohladiš, na primjer, evo ja konkretno lično, i onda provalim da nešto što su oni radili, evo sad hoću da se nadovežem na ovu jednu kuću koju si nedavno završio, osjetiš da se diviš opet kako je nešto ispalo iz toga gde vi delate, gde vi gradite. Razumem i stvarate. To, da, naravno. Ta kolebanja, na primjer, evo ja lično nekad razmišljam u smislu kako arhitekta gura da bude arhitekta u državi Srbiji.
jako je kompleksna stvar. Jeste, mislim, znaš, ima ta priča jedna koja nije vezana za Srbiju, vezana je za Hrvatsku, koja je nama bliska zemlja po mnogo čemu. Ne znam da li je istinita ta priča ili je ono apokrif neki, ali navodno je Tom Main trebalo da radi nešto u Hrvatskoj. I onda je on bio u Zagrebu neko vreme da vidi o čemu se tu radi i tako dalje. Izvim, da je morfozis. Jest. I otišao je, nije hteo da radi. I onda su ga pitali, pa šta je problem, kao tu investitor želi, tu su pare, sve to. Kaže, ovde je nemoguće raditi. Ovde je nemoguće raditi ovaj posao. E sad, znači, jedno veliko ime, jel tako, savremene arhitekture, nije mu trebalo puno vremena da shvati da je ovde nemoguće raditi. Ali, šta ja znam, možda ima nečega i u toj, da to tako pretenciozno kažem, toj prometejskoj ulozi koju mi negde imamo, jer neko mora tu vatru da održi, neko mora to da radi, pa mislim, treba da pokušavamo da u tome što nam je dato da radimo, to radimo koliko je god moguće dobro i pošteno i tako kako umemo, mislim, jel? Neće sigurno sve biti dobro, neki put će rezultati biti osrednji, neki put će biti sasvim loši, ne zavisi to uvek od nas. Ali, da bar ne budemo svesno, kako da kažem, na strani destrukcije i tako, nego da upremo svoje snage u nekom konstruktivnom pravcu. Tako je. Ova kuća, na primjer, u Varvarinskoj ulici, kad je izašla nedavno na gradnji, jedno 3-4 puta sam se vraćao na taj članak. Moram da priznam da nisam toliko pratio tvoju arhitekturu, ali posle toga sam se okrenuo ka Lazaru, pitao da li poznaš Vladu, i on je meni nastaje da priča sve pozitivno, naravno. I nekako smo išli u konverzaciju i pričao jedno sat vremena, na primjer, o baš ovoj kući. Uopšte, gledali smo posle planove, ja sam skineo plan, pa sam onda to postao i ocu i razmišljao sam se koliko u stvari ne treba da izmišljaš toplu vodu. Pa jest. Da bi bio u Srbiji arhitekt, na to sam teo da se nadovežem. Jednostavno, mnogi misle da će da isprojektuju novi muzej ili da urade, ne znam ti ja, kakva čuda ovde, a samo bi trebali da se vratimo na neke postulate koji su da ne grešimo. Jeste, to možda može da zvuči onako u nekoj meri kao igranje na sigurno, na neki onako malo može ziheraški da zvuči, ali ja ne mislim da je to u pitanju. Ja mislim da je u stvari naš zadatak da svako pitanje i svaki zadatak koji dobijemo bude korektno i dobro savladan. Znači, tačno, da tako kažem. Sad, da li će se tu sad nadograditi nešto više od toga? Da li će se sad tu pojaviti neki pomak, mali, srednji, veliki i tako dalje, u nekoj trenutnoj našoj praksi ili u nekoj, što kaže, daj Bože da svako to doživi u nekim širim vremenskim okvirima? To sad nije baš uvek ni stvar naše, ne uvek, nije nikad stvar naše volje, to je stvar Božije volje, kako bih rekao. Mislim, mi možemo samo da damo sebe tu onako maksimalno koliko možemo, a sa šta će se tu na kraju desiti, to je stvar čitavog niza okolnosti, kako bih rekao, discipline investitora, količine sad nekih tu sredstava koje su za realizaciju tog projekta potrebne, kvaliteta urbanističkog plana koji treba da bude naklonjen ili nenaklonjen arhitekturi. Većina naših planova su sve samo nenaklonjeni arhitekturi, jel? Tako da vi ako imate, ne znam, ivičnu gradnju u kompaktnom bloku sa P+8 na beogradskim profilima ulica, imate katastrofu. Znači, to je jasno kao dan u startu. I tu ne može arhitekta sada da bude čarobnjak koji će nešto jako pametno tu da smisli. Može da onako da neki pismen odgovor, da tako kažem, ali to u nekom... Tako da, ne znam, eto, ja ta zgrada, šta ja znam, ona je jedna, onako realno govoreći, obična, normalna stambena zgrada, te
neke primerene spratnosti za tu, za tu zonu grada gde se, našla, na jednoj specifičnoj parceli koja je prilično uska, a slobodno stojeća tipologija, pa je tu sad onako jedan atipičan odgovor dat. Vodili smo nekog računa o tome da ovaj zoning bude takav da prema susedu, gde je relativno mala distanca, budu okrenute naravno spavaće sobe, jel, pošto njima najmanje treba i pogled i neko kvalitetno dnevno svetlo, a da zapravo zone dnevnih soba budu, dnevnog boravka budu prema dvorištu i ulici. Prema dvorištu i ulici. Pri tome, ja kao neko ko eto, živim na slično jednoj padini na Vračaru, a Pašino brdo je dosta slično, ima tu južnu eksponažu, tu ima jedna zanimljiva stvar, da te parcele koje su na južnoj strani ulice u stvari imaju kvalitetniju dvorišnu stranu. I onda imate malo tu onako nešto na što ljudi ponekad čudno reaguju. Okrećete u stvari kvalitetniji stan, veći, sa kvalitetnijom tom dnevnom zonom ka dvorištu. Jer dobijate stvarno dobru osvetljenost, dobijate pogled na višim etažama koji je vrlo lep tu. Tako da, zanimljivo svakako iskustvo jedno. Mislim, bili su investitori veoma onako posvećeni tom projektu i u značajnoj meri su ga sproveli po projektu, da kažem, 90 ili malo i više posto, da kažem. Nisu nas baš za sve pitali i tako dalje, ali okej. Da. Što se tiče ove vile koju isto vidimo na plakatu, kuće, jednoporučno stanovanja, tu je opet izražena neka konstruktivna komponenta tih nekih konzola, vrlo veliki, kako je to izvedeno u saradnji vjerojatno s nekim kolegom. Građevincem, da. A dobro, jeste, naravno, mi smo uvek oslonjeni na građevinske inženjere, mada ja mislim da arhitekta mora da bude taj ko zapravo, da me ne shvate građevinski inženjeri pogrešno, mislim, izuzetno poštujem, oni koji rade sa mnom to znaju, izuzetno poštujem njihovu struku i volim, ali mi smatram da arhitekta mora da bude taj ko projektuje konstrukciju, ko je zapravo koncipira, a građevinski inženjer treba da je u suštini do kraja uobliči, proveri računski, jel tako, i konačno dimenzioniše, ali potpuno poštujući arhitekturu. To znači da mi moramo imati punu svest, jel tako, o konstrukciji od samog početka, barem po mom mišljenju. Znam da ima i arhitekata koji misle drugačije, ali se ja držim onog starog tog trojedinstva, da kažem, da je arhitektura neki... Forma, konstrukcija, jest, funkcija. Jeste, preklop ta tri skupa, jel tako? FFK, šta bi je. Jeste. Mislim, to je pojednostavljenje jedno, ali to je jedno od istinitih pojednostavljenja za moj račun. Tako da, ova konkretno kuća je tako, u nekoj meri neki moj ovako skromni omaž Rajtu, jel, sa tim prepustima i da. Tim konzolama i neki pokušaj da se neki od elemenata jezika srpske tradicionalne kuće takođe tu interpretiraju. Ne možda tako očigledno i doslovno, ali u nekom smislu neke kulture stanovanja možda nego u nekom konkretnom formalnom jeziku. Ja nalazim recimo da je Rajtova ta arhitektura tih prerijskih kuća ili onih kasnijih, nešto Usonian houses, izuzetno primeren na našem ambijentu. Kad kažem našem, mislim na ne samo na Srbiju, nego na jedan širi basen, da tako kažem. To je jedna tipologija koju mi onako lako prepoznajemo i razumemo, usvajamo je kao dosta prisno. Eto, mislim da sam napravio dobar uvod za sledeću temu, ta upravo veza između konstrukcije, forme i neke likovnosti koja je izražena u tvom radu, te nekako i formirala kao arhitektu koji se bavi savremenom sakralnom arhitekturom. Eto, kako si, rekao si kako si počeo sa tim hramom, a kako je to danas? Ti dosta radiš hramove, pravoslavne hramove. Jeste. Da li je to neki tvoj duhovni odgovor? Na početku sam uhvatio jedan teološki zaključak kada si rekao da arhitekta nije mazohista, nego je to neka žrtva. A nama teologija govori upravo da je žrtva
neki viši kvalitet, neka potreba da se jednostavno čovek žrtvuje za druga bića, pogotovo svoje bližnje i voljene. Eto, malo nas uvedi u taj proces projektovanja. Pa, sakralna arhitektura je, šta ja znam, jedna izuzetna oblast, mislim. Ona je, kako kažem, istorija naše arhitekture srpske je, ja bih se usudio da kažem, sve negde do Drugog svetskog rata, gotovo da možemo da stavimo znak jednakosti između istorije arhitekture i istorije sakralne arhitekture. Imamo neke uplive nekih drugih tipologija u krajem 19. veka i to onda polako jača, ali zapravo je istorija naše arhitekture i istorija sakralne arhitekture. I ona, to je jedna potpuno onako, kako bih rekao, specifična oblast. Mislim, naravno da je ona vrlo tesno povezana sa tim duhovnim aspektom i komponentom i moje neko mišljenje da time može ozbiljno da se bavi samo neko ko iznutra razume stvari. Ima u pravoslavlju taj pojam apofatičkog bogoslovlja koji kaže da se bogoslovlje ne može naučiti, nego se mora doživeti iskustvom u crkvi. I ja lično mislim da arhitekta koji time želi da se bavi, takođe mora da bude unutra u crkvi, da bi mogao da razume i čuje glas žive crkve i da bi shvatio da nije on taj ko je važan tu i merodavan, nego da je on tu da opredmeti zapravo nastojanja crkvene zajednice. Eto, tako u nekom najpojednostavljenijem, da kažem, obliku da probam to da kažem. Pa se onda sada kroz tu kategoriju može objasniti ono što se često postavlja kao pitanje, recimo u arhitektonskim krugovima, na primjer, da li je Srpska pravoslavna crkva konzervativna kad je u pitanju arhitektura, na primjer. Ona nije konzervativna uopšte, ona je prosto van kategorija odgovornosti bilo kom vremenu, ovom nekom budućem, prošlom i tako dalje. Ona je posvećena spasenju pojedinca, ličnosti i posvećena je odgovornosti prema večnosti. To su dve stvari koje crkvu interesuju. Tako da, mi kada nešto radimo, mi moramo da imamo jako izbalansiran osjećaj da naš odgovor tu bude primeren lokaciji, primeren pulsiranju te zajednice za koju se radi. Nije isto raditi crkvu u nekom selu, ne znam, na primjer u Šumadiji ili u Bosni, i raditi, ne znam, crkvu u Beogradu možda. Tako da mora čovek tu neke te osjećaje da ima. Oni naravno se proveravaju i kroz razgovore sa sveštenicima sa kojima sarađuješ na tom projektu, proveravaju se kroz vladičanski blagoslov koji uvek tu na kraju pečati tu stvar. Znači, ti odeš sa nekim predlogom i onda ti nadležni episkop kaže u redu je ili nije u redu. I sad, to je u pravoslavlju neobična stvar, uopšte u hrišćanstvu, što, a to je sad stvar vere, kako da kažem, to episkop može da vam nešto kaže i da vam to obrazloži. A može da vam ne obrazloži. A onda je stvar vašeg smirenja da to prihvatite i da verujete u suštini u njegov neki duhovni autoritet, da je on nešto tu prepoznao što nije prikladno, da tako kažem. Tako da, meni se desilo jednom ili dva puta, na primjer u nekim razgovorima sa episkopima, kad smo neke crkve radili, da oni traže da se neki element promeni. Najčešće se to ne dešava. Ali se desilo jednom, dva puta da su mi tražili, da je u jednoj od tih situacija meni onako para na uši krenula da izlazi, ali sam se onda povukao sam ručno, što bi se reklo, i prihvatio sam to, potpuno sproveo, i kad se sve to završilo, onda sam negde uvideo da je bio potpuno ispravan taj zahtev vladike. Tako da mora čovjek da da vremenu šansu takođe, da vidi šta će se desiti kada se ceo proces završi. Nismo mi sami, kako da kažem, mi radimo za nekoga, šta god, evo to je sad crkva u pitanju, ali mi uvek radimo za nekoga i bitno je da taj za koga radimo, da ga dobro sluškujemo, da ga dobro razumemo i da
ti naši odgovori izdrže i probu vremena na kraju kraja. Da. Prosto je bitno da se rešiš te gordosti koje imaš kao arhitekt, arhitekti su generalno gordi i nekako... Pa to je značajno i kako bih rekao, dragoceno i za druge stvari kojima se mi bavimo, i za druge tipologije. Nekako čovek shvati da nije baš najpametniji na svetu i da neki put neki zahtev koji ti se čini možda i nerazumnim, u nekoj konsekvenci, posle nekoliko iteracija, dobije svoj smisao neki. Mislim, svašta se meni dešavalo da uđem u neke žučne rasprave sa klijentima oko ovoga, oko onoga, na kraju ispadne da su oni možda bili u pravu. A opet sa druge strane, kad si potpuno siguran ili kad vidiš da on srlja u problemu, onda moraš to da mu kažeš, pa makar bio i patrijarh, mislim, onda mu kažeš, ne može vaša svetost i to zbog toga, toga i toga. I onda najčešće usledi jedna pozitivna reakcija, da tako kažem. Znači, moraš poštovati duhovni autoritet kad radiš za crkvu i sveštenstva, a i duhovni autoritet zajednice crkvene, da kažem, za koju radiš, a sa druge strane i oni moraju da poštuju tvoj stručni autoritet. I onda u toj jednoj interakciji se najčešće dođe do nekih dobrih rezultata. Da, znači, spasenje kao krajnji cilj, spasenje tebe kao projektanta, autora, ktitora i cijele duhovne zajednice. Pa, mislim, spasenje je sama svrha postojanja crkve, ali tako? Ne. Mislim, to je smisao crkve. Hristos je crkvu ustanovio zbog spasenja ljudskog roda. Tako da, ne želeći ni jednog čoveka da prepusti propasti. To je smisao osnivanja i postojanja crkve i silaska, ali tako, sina gospodnjeg među ljude. Tako da, kako bih rekao, mislim, mi koji se time bavimo, crkvenom arhitekturom i tako, nije to neki značajan i veliki broj ljudi, razumemo tu odgovornost koju čovek u toj sferi ima, i verujem da je svima koji su se time ikada bavili to pomoglo da i u drugim sferama svog projektantskog iskustva nađu neku meru. Pa u tom smislu i je to dragoceno i za naše spasenje, tako da, da. Lečimo malo sopstvenu sujetu i tako dalje. Kad se malo pogleda, skoro cijela naša sačuvana srednjovekovna arhitektura je zapravo sakralnog tipa, osim tih manastira, tu su i utvrđenja oko manastira. Jedini, da kažem, neka utvrđenja koje su sačuvana su zapravo utvrđenja Studenica, Manasija, ne znam. Ima tih par gradova. Ima, da, par gradova, tako da je sakralna arhitektura opet vezana ne samo za samu crkvu kao objekat, već i za te neke priprate, konake, za monahe, utvrđenja, tako da je projektovanje, ti zapravo projektuješ neko okruženje nekih ljudi koji tu provode možda deo svoje trenutnosti, ne večnosti, kako bih rekao, ali ovozemaljskog života. Da. Znači, ti faktički, ti monasi koji su se upredeli za taj način života, ti njima oblikuješ apsolutno njihovu bit, znači njihov životni prostor. Jeste, pa tu se opet vraćamo na početak razgovora, znači arhitektura je sa egzistencijom ljudskom najtešnje povezana, i znači mi kad kreiramo neki prostor, neki ambijent, mi onda značajno utičemo na život ljudi, dramatično utičemo na njihov život. Tako da, a manastiri su zanimljivi zato što su oni neka vrsta sveta u malom. Oni imaju u svom središtu, ali tako, sabornu svoju crkvu manastirsku, i onda imaju taj krug oko crkve gde se litijski ophod dešava, i onda po perimetru imaju te druge objekte koji su, kako bih rekao, profaniji po nameni, jel? Ali se tu čitav životni ciklus, dnevni, mesečni, godišnji, liturgijski, odvija. Jel? I to je neka slika nekog sveta, u suštini u malom, gde bi u idealnom slučaju trebalo, jel tako, sa hrišćanske tačke gledišta, da u središtu stvari bude ta naša misa i potreba da za spasenjem, jel? A onda onda je po periferiji toga naš taj svakodnevni život, koji naravno ima svoje mesto i svoju funkciju i tako dalje, ali ne gubeći iz vida ono što je najvažnije. Da.
Ja bih volao samo da se, da se dodirnemo toga, meni je sad jedna stvar na pameti. Kada si sa 36-37 godina odlučio da, da se baviš privatnom praksom, rekao si da ti je tada u tom momentu prišao sveštenik, jel, iz, iz Obrenovačke crkve. Jeste, mi smo se znali već pre toga. Vi ste se znali pre toga. Kako si smogao hrabrosti da prihvatiš da radiš crkvu sa 36 godina? Pa to je, Igore, to je, mislim, strašna jedna stvar. Ja, ja sam ovaj, njih poznavao jer sam ja u studiju radio projekat interijera ovaj, stare Obrenovačke crkve. To je crkva koja je nekih 200 godina stara i koja nikada nije unutra sređena bila. Ona imala lep ikonostas, ali zidovi su bili prazni, nisu bili ni živoopisani, bili su samo okrečeni sa nekom dosta neveštom plastikom ovaj, na, na stubovima su postojali neki nedefinisani onako kapiteli i tako. I onda je ovaj, onda su se oni iz Obrenovca pojavili u, u našoj firmi, u studiju i tražili, znali su da studio radi Hram Svetog Save i tako po toj nekoj liniji su oni tu došli. Hoteći da urade taj, da, da urede interijer tog hrama, onda im je Dragomir Racović napravio jednu onako likovnu idejnu skicu, tako na jednom listu iz bloka, onako vrlo lepo, odličan crtač. I ovaj, na bazi te skice sam ja onda napravio taj projekat interijera, ovaj, koji je bio jako detaljan i naša saradnja je bila jako uspešna na, na, na ovoj, na realizaciji tog interijera. Oni su to jako onako dosledno sproveli i tako dalje. I živopisana je potom crkva, to je, to je rađeno u onom jednom, kako, kako se to kaže, ovaj, popularno u crkvenoj, to je ovaj, re, realistički, al tako, nije, nije ovaj, nije ta neka neovizantijska ovaj metodologija slikanja, nego tako je bazirana na klasicizmu, recimo. Ovaj, i nakon tog iskustva prošlo je neko vreme, ja sam već počinjao tu svoju samostalnu praksu, otac Darko Pavlović, kojim sam se ja sprijateljio umeđu vremenu i koji je bio starešina Obrenovačke crkve, tako i bio jedan od ljudi koji su me najviše nagonili na to da započnem taj svoj samostalni, ovaj, samostalni put. Jednog dana me on pozove telefonom i kaže: Vlado, kaže, mi smo odlučili, a ja na ulici sam bio, sećam se toga kao juče da je bilo, kaže, mi smo odlučili da tebi poverimo gradnju nove crkve u Obrenu, projektovanje nove crkve u Obrenucu. Ja stojim na ulici u nesvest kad nisam pao, ali bukvalno onako, to je kao da me pesnicom neko udario, tako, tako sam se osjećao, jer stvarno sam bio veoma mlad čovek i nekako nisam mogao da, ni da pretpostavim da neko možda mi ukaže ovaj, tu vrstu poverenja i časti i tako dalje. A ja nikakvo zapravo ni preveliko iskustvo u tome nisam imao, sem posredno. Ja nisam imao neposredno projektantsko svoje iskustvo, nisam čak učestvovao ni u nekom timu koji bi projektovao prethodnu crkvu i tako. I onda je ovaj, usledilo najpre neko, ovaj, ja sam to naravno prihvatio i tako, dosta bezuslovno i, i tako. I onda sam, ovaj, onda je usledilo najpre neko onako, ovaj, podsećanje na sve ono što, što sam naučio iz istorije arhitekture o tome i tako. Dosta sam ja to, eto, i to se nekako desilo da me to onako zanimalo na fakultetu, pa sam, imali smo jedan predmet ovaj, koji se time bavio, ne znam da li on u vaše vreme postojao, ovaj, koji se bavio tom nacionalnom arhitekturom srednjevekovnom dosta. Polagao se tako što dobiješ, ne znam, izvučeš ovaj pitanje, pa piše tamo, ne znam, zapadni portal Studenice i sad ti možda ga nacrtaš, znači možda znaš. Je se to radilo iz one knjige Aleksandra De Roca? Pa, da, jeste. Nije De Roca bio jedini izvor, bilo je tu nekoliko tih knjiga, svakako De Roca, da. Ovaj, a predavao je taj predmet u to vreme profesor Jovan Nešković. I to, ozbiljan je to predmet bio prilično. Mislim, zvao se arhitektura prošlosti na tlu Jugoslavije. Pošto nije smeo da se zove, ali tako, srpska srednjevekovna arhitektura. Ovaj, i, ali, ali mu to supstanca bila, tog, tog predmeta. I ovaj, onda sam se ja nekako svega toga podsetio i tako dalje, a onda sam imao jednu istu izvanrednu okolnost da sam u to vreme nekako upoznao građevinskog inženjera Radovana Vujovića, mog velikog prijatelja, s kojim sam na sasvim nekoj drugoj temi tada sarađivao i ja onako iz razgovora kažem: Rade, da bi ti radio
možda projekat te crkve, konstrukciju, da li bi radio sa mnom? On kaže, bih, kaže, svakako, ja sam dosta toga radio, on je bio sa Kosova i 99. je izbegao odande, a tamo je radio dosta crkava sa Ljubišom Folićem. I on je tu tehnologiju, koja je dosta specifična, ovaj, tehnologiju ugradnje i konstrukcijsku tehnologiju, poznavao dobro, a to je u stvari jedno, kako bih vam to rekao, dosta konvencionalno, dosta tradicionalno ovaj, zidanje, koje je armirani beton u suštini samo čini kompaktnijim, ali, ovaj, ali je to zidanje. Znači sad, zahvaljujući armiranom betonu, ti naši zidovi mogu da budu 50-60 cm, a ne metar. Ali je to slično. Znači, crkve se ovog tipa ja zidaju, je li tako, i dan danas. Ja sam, zahvaljujući Radovanu, ovaj, ušao brzo u tu, ovaj, da kažem, tehniku gradnje, a mnoge stvari sam morao da naučim iz nekih izvora dosta neočekivanih za mene. Ovaj, recimo, suočite se sa nekim stvarima, treba da uradite sada detalje fasadi. Sa ta crkva u Brenovcu koju sam radio, ona ima neki opus mixtum, imate, ne znam, tri reda cigle, fasadnog klinkera, pa onda idu dva reda ovaj, peščara. Ali taj peščar nije obloga, nego je to blok koji je, s kojim se zida. Ja nisam, recimo, znao kako se projekat fasade radi. Klasičan projekat fasade. Ja sam nacrtao inicijalno tu celu stvar, onda sam shvatio da ovaj, to ne sme se prepustiti izvođaču, će to biti katastrofa i da ja moram da uradim detaljan projekat ovaj, fasade. I onda sam razmišljao sad kako, gde sad to da nađem, krenem da listam i naravno nađem u konstrukcijama Petra Krstića, mislim kako se to radi i šifriram naravno čitavu fasadu i sve to. I kad je krenula gradnja, posle dve nedelje šef gradilišta bolje zna od mene ovaj, gde se koji kamen ugrađuje, ali svaki kamen, svaki komad koji je ugrađen na toj crkvi imao svoje ime i prezime, znalo se tačno u kom je redu, koji broj kamena u redu. Oni su stizali na paletama označeni, umotani one folije i to je bilo jedno potpuno onako ovaj, sa te, da kažem, ovaj, zanatske strane fascinantno iskustvo. I ovaj, eto tako to je, ovaj, tako je to počelo, ovaj, to moje iskustvo u toj sakralnoj arhitekturi. Eto. Ti objekti su uvek bili vrhunac nekog graditeljstva, pogotovo u tom srednjovekovnom periodu, crkve kao neki jest izazov za to vreme i eto, kad pogledamo te neke stare ovaj, crkve ovaj, starih manastira, koliko su one zapravo za to vreme bile, kako bih rekao, monumentalne i izazovne. Yes. E sad, hoću da te pitam jedno duhovno pitanje, ovaj, koji je razlog monumentalnosti hramova? Ako bi razumio pitanje, zašto su hramovi pravljeni da budu monumentalni? Ako opet vera propagira jednu skroman način života, skromno pogled na svet, liturgija nema neke zahteve za kapacitetom, veličinom hrama, prosto liturgija može biti eto, i u nekoj maloj crkvici, u hramu Svetog Save. Koji je razlog zašto ste pravili monumentalne građevine? Ne samo u pravoslavlju, kad pogledamo i u čitavom hrišćanstvu. I u ostalim religijama. I u ostalim religijama, da. Svakako. Pa ja mislim da je to, suština je tu u tom jednom strahopoštovanju koje čovek osjeća prema toj božanskoj veličini, prema tom ovaj stvoritelju koji nam je podario život i postojanje. I ovaj, odgovornost čoveka onda prema tome i odavanje jedne počasti verovatno podrazumeva da sad tvoje neko ulaganje i ako na kraju krajeva i materijalno, treba najveće da bude upravo tu. Znači ja mogu da živim u svom stanu ili u svojoj kući koja može biti veoma skromna i tako dalje, ali ovaj, ono što je bitno je nešto u što ću ja da uložim sebe. I ovaj, to je od vajkada tako i to je u srednjem veku ovaj, zaista bila jedna praksa imućnih ljudi tog vremena. Mislim, naravno da ljudi koji nisu imali šta da daju, oni nisu ni davali, oni su učestvovali u životu crkvene zajednice na neki drugi način, ali su veliki ktitori, kraljevi, carevi i tako dalje, zapravo živeli u nekim za današnje pojmove dosta skromnim ovaj,
prilikama, jel tako, a ovaj, odavali su tu ovaj, počast i slavu Bogu gradnjom tih zadužbina. Ovaj, tako da je recimo naša ta loza Nemanjića u stvari ovaj, gotovo svi vladari iz loze Nemanjića su završavali svoj život tako što su odlazili u monaštvo, tokom svog života su gradili zadužbine, neki poput Milutina, ogroman broj tih zadužbina, za njega kažu da je koliko je godina na vlasti bio, znači 42 godine vladao, 42 zadužbine napravio. I to svuda u svetu? Ono, mislim, od Sinaja do Italije. Jeste. On je jedna fascinantna takva pojava u našoj istoriji, ali ajde da se vratimo i sad na ovo što si rekao, zbilja je to tako, recimo ako hoćeš od starog Egipta, na primjer, tamo, na primjer, baš sam čitao nešto o tome kako su ovaj, kako su pojednostavljene jako naše predstave o tome kako su ljudi, recimo, tamo, ovaj, ne znam, tlačeni i tako dalje, to može da bude sa jedne strane takav pogled, a sa druge strane ljudi su u stvari smisao neki svog ovaj, života nalazili u tome da sebe ugrade u gradnju tih ovaj, hramova, recimo, i vladarskih tih večnih kuća, piramida i tako dalje. E, pa tako je onda nekako ovaj, to kroz istoriju čovečanstva došlo i do nas danas, a danas je to u tom vremenu apostasije jedne ozbiljne i otpadništva čoveka od Boga i od čovečnosti, ja bih se čak usudio da kažem, ovaj, onda se i ta komponenta gubi. Onda mi gledamo samo ono što je naš veoma, veoma sebičan interes i areal i ne nalazimo smisa u tome da ovaj, nešto posvetimo ovaj, ni drugom čoveku, ani Bogu. Tako da je ovaj, česta ta zapitanost na tom monumentalnošću danas ovaj, možda proizvod toga, između ostalog. Bilo je u srednjem veku potpuno normalno da crkva bude najmonumentalnija građevina u gradu. Ne samo kod nas, uzmite zapadnu Evropu, mislim, gradove gde su te neverovatne, fascinantne katedrale koje su građene po nekoliko stotina godina, iz generacije u generaciju. Čitava centralna i zapadna Evropa je obeležena katedralama, je li tako? Ovaj, je tako je bilo u nekoj meri i kod nas, tako je bilo i ovaj, u Romejskom carstvu i ovaj, to je odlika, jedna čitava zapadne civilizacije, kad kažem zapadne, mislim i na sve ovaj, avramovske religije, na islam, ako hoćete, i generalno je to tako. Jeste, jeste. To baš kad si pomenuo, ovaj, više stotina godina, nedavno sam bio u Barceloni, imao sam priliku da vidim tu Sagrada Familiju, koja je to, tek sad u današnje vreme su uspjeli inženjerski da savladaju te neke izazove koje su projektovane. Koje Gaudi nametnu. Slično kao i za hram Svetog Save, koji opet ima neku nesreću da taj projekat se zaustavi, ali opet posle je možda i unapređen i eto imali smo priliku da ga, da budemo savremenici njegovog nastanka i završetka. Jeste. Tako može da se... Pa jeste, i takvi projekti možda i negde i ne pripadaju jednoj generaciji, jednom čoveku ili nekoj maloj grupi ljudi, nego verovatno ih oni prevazilaze. I ne možda... trebaju da pripadaju. Pa da, ja mislim da čovek jedan to možda čak ne bi mogao ni da izdrži realno, jer je to su takva naprezanja stravična da ja znam u malom, a mogu misliti kad se gradi neki tako... Ovaj, kapitalan objekat, mogu misliti, mislim, čemu su pre rata Deroko i Nestorović bili izloženi ili Branko Pešić kasnije, to je nešto što nisam siguran da bih želeo da doživim, tako da ovaj, svačega tu ima. Onda, znate kako, mislim, evo ja, pošto znam, radio sam u tom birovu i znam i ljude koji su tu radili, proveli značajno vreme, kao koleginica Marijana koja sa mnom sada vodi naš biro, ona je dugo radila na hramu, recimo. Tu svi ti ljudi mogu koji su radili tu da vam posvedoče o smenama sa tu raznih tih ekipa koje su tu prolazile, ali tu nema ničeg zapravo skandaloznog, nego se prosto čovjek iscrpi jednog trenutka i ovaj, ne može više sebe tu da. Da. Ali postoje ta neka velika iskušenja koja se dešava i opet, mislim, eto, gledajući se te ovaj, religijske strane,
da li se javlju neka iskušenja koje ti prosto ne možeš da podneseš? Da, pa postoje. Da mislim... čim ti kreneš u tom nekom, eto, putanjom, ulaganju u hram i u zajednicu, opet ti nekako prosto je neizbježno da ti se javi neki... A vidi, recimo, postoji tu jedan problem koji je meni, na primjer, bio značajan. Ja, ne znam sam koliko je ovaj podcast mesto za tu vrstu, ali ja recimo mislim da se ja time nisam bavio, da bih mnoge poteškoće sa kojima sam se u životu suočio izbegao. Potpuno sam siguran čak u to. I crkvenim rečnikom rešeno iskušenje. Znači, mnoge te poteškoće, mnoge iskušenja bih sasvim sigurno izbegao, ali opet sa druge strane, koliko god neka od njih bila izuzetno zaista teška, ne bih se odrekao toga. Ne bih se odrekao tog iskustva i ne bih ga menjao sad za neki možda lagodniji put. Jer, mislim, a eto, ja kao neki kakav takav pravoslavni hrišćanin, mislim da Bog svakome od nas namenjuje to neko breme koje mi možemo da ponesemo. Tako da čovek negde to koliko može smireno treba da prihvati i da izdrži to. Jer možda ćemo se jednog trenutka koji nije ni tako dalek otvoriti razlozi zbog kojih se to dešava ili zbog kojih se to dešavalo, a možda i neće. Ima primjera gde su ljudi trpeli stravične iskušenja nekad do samog kraja svog života i ni na samrtim se to nije otvorilo. Ali sam taj njihov put životni je onda dobijao neki svoj smisao, neobičan. Tako da svašta tu ima. Ako imate recimo Dragomira Tadića, arhitektu, koji je pre rata imao već započetu vrlo uspešnu karijeru i projektantsku i nastavničku, ja mislim da je on bio profesor arhitektonske škole i dobar projektant i tako, i onda je, a bio jedan od 1300 kaplara recimo. I onda je u Drugom svetskom ratu kao rezervni podoficir jugoslovenske vojske bio interniran negde u Nemačku, posle rata nije hteo da se priključi komunistima, nije ušao u partiju, i onda je zapravo ceo ostatak svog života posvetio i prakse, zapravo posvetio radu za crkvu, za Srpsku pravoslavnu crkvu. Za njega se ne zna puno, ni dan danas, nažalost, a on je projektovao 150 pravoslavnih crkava, recimo, negde 300 projekata ukupno za crkvu je uradio, i počiva danas u porti manastira Rakovica, on i njegova žena, i jedno strašno značajno ime, a eto tako kažem, nepominjano. Inače, mnoge bitne stvari radio je ono zašto svi znate, recimo radio je kapiju ulaznu Jevremovca botaničke bašte, naprimjer, koja ovde nedaleko od vas i tako. Jedan eruditan, onako sjajan arhitekta i tako doživa jednu nepravdu, nemogućnost da se bavi u punoćom svog poziva, ali je posvetio se tom radu za crkvu i tu napravio jedno kapitalno delo. I kažem, i posle smrti doživljava nepravdu da ne znamo dovoljno o njemu. Da. Dobro, samo to njegovo posvećenje tom nekom duhovnom životu mu je opet dalo i tu slobodu, pre svega. Slobodu, a i ostaje anoniman upravo i to neka, možda i neki duhovni put i pa nema sumnje da smanjenje te neke gordosti i ne znam, jest. To je možda neka duhovna komponenta koja mu je pomogla dalje. Ako je neka uteha crkva ga se setila, pa je sahranjen u Rakovici, u svetinji jednoj, tako da. A koja je tvoja od tvojih objekata ovako neka značajna, koji je značajni objekat koji si odradio? Pa to treba drugi da kažu, ja nisam siguran ni u jedan da je značajan. Mi smo stavili ovde sad na pano je jedan. Ovu crkvu u Resniku. Da, crkva u Resniku je meni drag, jedan projekat jako iz jako puno razloga, mislim, sem toga što je to jedan od tih projekata za Srpsku pravoslavnu crkvu, to je prva crkva srpska koja je posvećena Svetom Vladici Nikolaju Velimiroviću. Ona je pored toga podignuta u Beogradu, jednom beogradskom naselju, na jednom potpuno neverovatnom mestu, to je znači taj plato, taj greben jedan između Resnika i Javale.
neverovatno je to mesto, možda primerenije ovaj manastir u nekom nego parohijskoj crkvi, ali u samom Resniku nije bilo prostora za parohijsku crkvu. I ovaj, on je tako jednim trudom pre svega sveštenika oca Aleksandra Milutinovića i ovaj ktitora i priložnika sagrađen kao jedna dosta velika crkva za naše prilike, za ovaj i za beogradske i za srpske prilike i generalno za iskustvo pravoslavne crkve. U našoj crkvi pravoslavnoj se grade generalno manje crkvene građevina nego recimo što je praksa bila katoličanstva. Ovaj, ta crkva je nekako trebalo da na određen način svojom tom arhitekturom odražava i neke bitne stvari vezane za život samog vladike Nikolaja, pa odatle možda neko njeno referiranje na primjer Raške crkve na Žiču, jer on je bio žički episkop. Tu nedaleko se nalazi inače jezero, jedno ovaj, nastalo kao veštačka akumulacija, on je bio ohridski episkop recimo jedno vreme. Onda ovaj, ja sam tako nekako hteo da ona ima neku vezu malu i sa anglosaksonskom nekom ovaj pričom, jer je on jedno vreme i tamo boravio i tako. Tako da ovaj, svakakvih tu stvari ima, ali ona je u bazično, tipološki gledano, dosta konvencionalna. Ona je jedan upisani krst, da tako kažem, glavni deo crkve je upisani krst sa tim trikonhosom, jel? Ima napred tu takođe krstobraznu pripratu i ima spoljnu pripratu, exonartex, ovaj trem. Ovaj, to je koncepcija koja je dosta prisutna, recimo Hilandarska saborna crkva ima istu praktičnu prostornu koncepciju, neke crkve na Ohridu i tako dalje. To tipološki je, kažem, dosta to konvencionalno. A u smislu nekog arhitektonskog vokabulara je to tako jedan repertoar formi koje su preuzeti iz tih istorijskih uzora, ali su redukovane u nekoj meri prilagođene nekom našem razumevanju stvari, našem poimanju savremenog čoveka. Jel? Spomenuo si građenje, moderno građenje sada crkava. Da li postoji ova tehnologija, da li je pomogla u na primjer, ne znam, da se ubaci neka hidraulička dizalica, pa da digne se kupola. Da se digne kupola. Gledao sam to. Hram, da. Za hram sam, eto, to da. Konkretno gledao. Mislim, ok, to je ogromna kupola, ali ranije se to zidalo konvencionalno. Jeste. Za ove manje crkve, odnosno na hramove, isto se ide na stari način zidanje. Nema tu nekog čvrstog pravila, kako da kažem. Postoji nešto što je ovaj neko iskustvo i projektantsko i graditeljsko, i postoji neka tako ovaj predanjska neka praksa, da tako kažem, ali niko sada ne uslovljava te stvari. Znači, može tehnologija gradnje da bude i ovakva i onakva, ali prosto neke praktične stvari nas negde vraćaju na neke od tradicionalnih metoda i postupaka. Recimo, ako treba crkva da bude na klasičan način živopisana, ako treba da uradite al seco živopis, na primer, onda je podrazumevan malter. A ako je podrazumevan malter, onda je najbolje da podloga bude cigla koja nije fugovana uopšte, nego ozidamo ciglom, pa onda nabacamo malter koji uđe u one fuge, jel tako, i dobijete jednu veoma zdravu podlogu da možete da radite živopis. Tako da je ta praktična dimenzija nešto što je bitno. Drugo, ta tradicionalna tehnika gradnje za ovakve crkve, recimo ova velika kupola, ona je dosta značajnih dimenzija za da kažemo u razmerama srpske pravoslavne crkve, ona je nekih 8 metara prečnika. Kod gradnje tih kupola 4, 5, 6, 7 metara prečnika, vi zapravo nemate ni jedno preimućstvo tehnološko, u smislu recimo neke brzine i tako dalje, da gradite na drugi način nego na konvencionalno. Znači, napravite jednostavno remenate, oplatu, da tako kažem, po oplati uradite klasičan svod od opeke, preko toga uradite tanku ljusku betonsku koja je spregnuta s tom opekom, da ne bi, jel da taj svod mora da bude debeo
50 cm, nego da bi bio neke razumnije debljine. I kad to sve sklonite, vi imate potpuno klasičan svod. I recimo ova crkva je premalterisanja, kad vi uđete u nju, nemate ništa, ne vidite ni jedan element od betona, samo 4 glavna stuba. Sve ostalo je opek. Jel tako? Sve klasično zidani svodovi i ovaj i kupole. I to je nešto strašno lepo. Mislim, verujem da bi svakom arhitekti to bilo jako zanimljivo da doživi ciglu na taj način. To je ono što je ovaj potpuno otelotvorenje onoga što je Kahn rekao, cigla želi da bude luk. E to imate u slučaju sakralne arhitekture u 100%. Tu cigla baš želi da bude luk i dobila je to. Tako da ovaj, ona je tu u svojoj prirodnoj ulozi, a i ovaj taj način kreiranja prostora je takođe onako jedna prava arhitektura, znači to je jedna prava stereometrija. Vi tu više niste u ravni, nego ste 100% u prostoru, znači imate potpunu stereometriju. Naravno, ona je, da kažemo, ovaj, klasična, ali je izuzetno uzbudljiva. Izuzetno uzbudljiva, mislim. A kako izgleda jedan proces projektovanja to? Odakle se kreće? Ko određuje, kako bih rekao, veličinu, broj kupola, ne znam, kako to, kako izgleda taj projektni zadatak prosto? Ko to daje projektni zadatak? Neki put postoji neki opredeljen zahtev. Neki put postoji neki opredeljen zahtev i on se obično onako dosta maglovito tiče veličine te crkve. Mora i arhitekta da bude negde svestan šta je to što se sad tu traži. Mislim, ako vas zove neko da radite neku seosku crkvu, nećete mu predložiti crkvu od, ne znam ja, 400 kvadrata i tako, nego radite neki objekat gde može se skupi 50, 60, 100 ljudi možda. Ovaj, mi tu nemamo nikakve sad normative, da tako kažem, ali postoje neki ruski, recimo, ovaj, neka ruska iskustva tu, pa se zna sad koliko ljudi u crkvi može da stoji komforno, koliko kad je gužva i tako dalje. I postoje neke akustičke, na primjer, opet iskustvene preporuke, sad koliko je sad kubika vazduha po čoveku potrebno da bi akustika bila tu adekvatna i tako. Vizure nisu u crkvama naročito bitne, jer niste vi u liturgiji, na liturgiji da biste gledali sad sveštenika, jer obično se ona soleja digne i oltar za jedan stepenik ili dva, ali nije to poenta. Tako da negde ovaj taj projektni zadatak obično, kažem, biva baziran na veličini crkve i ponekad tu bude neko ovaj stilsko, onako da kažem, opredeljenje, pa on sad kaže vladika, to je onako dosta pojednostavljeno često, on kaže to Vizantija mora da bude, ti sad moraš da znaš šta je on stvari tebi rekao, mislim da znaš šta sad to znači što je on tebi rekao. Ovaj, tako da ja sam uspevao ovako da ovaj, da budem neskroman, malo uspevao sam da provučem tako u dosta navrata nešto što sam ja ovaj tu želeo i smatrao bitnim i da ovaj to sa uspehom predstavim kao odgovor na to što je od mene traženo. Iako to možda nije baš bilo uvek doslovno. Kad sam radio crkvu u Obrenovcu, tu prvu, onda su me sveštenici odveli u ovaj, da vidim jednu drugu crkvu i rekli, isto ovako da nam napraviš. Ja kažem, vidite, ako hoćete isto ovako, onda zovite tog arhitektu koji je to projektovao. To radi se inače o ovaj, velikom imenu srpske sakralne arhitekture, Predragu Ristiću, koji je tada još uvijek bio živ. Ovaj, rekao, onda zovite Peđu Ristića, rekao, nemojte mene da zovete, ako zovete mene, onda se opustite i pustite da ovaj, pritom sam to dosta samouvereno rekao, nisam imao ni jednu crkvu iza sebe, ali sam razumeo šta traže od mene. Oni su mene odveli da vidim tu crkvu koja je bila konvencionalna, onako nešto što je čoveku u glavi kad se kaže crkva. Jel? Ona je bila jedan onako pravi upisani krst, znači dosta pravilan, sa ovaj taj trikonhos je bio, čini mi se, i imala je dva zvonika, dva tornja zvonička. I u tom tipološkom smislu ja sam zaista to ispratio, tu njihovu želju, da to bude to. U nekom drugom smislu, nekih čvrstih proporcija, ispratio sam jednu crkvu koja je meni bila uvek jako draga, to je mala crkva Svetog Saveza, koju mislim da je biser arhitektonski, koja je dosta onako ovaj,
potcenjen, ali to vam je jedan fenomenalni čisti kvadrat sa fantastičnim proporcijama u prostornim, da tako kažem, besprekorno sprovedenim u unutrašnjem prostoru. I ovaj, i onda je nekako to sve sklopljeno, ispalo je to uspešno i dobro. Tako da, ovaj, kažem, taj projektni zadatak varira. Nekad je stav ovaj, tu dosta čvrst onoga ko vas angažuje. Ovaj, obično je to neka parohijska zajednica, jel? A ponekada je taj stav dosta onako slobodan, dosta konforan. Ja sam imao, recimo, lepo jedno iskustvo rada na jednom konkursu ovaj, koji je, nažalost, ostao nedovršen. To je konkurs za kapelu u Porti Vaznesenske crkve, gde su Beograđani stradali u 6. aprilskom bombardovanju i na tom mestu postoji sada u Porti krsno znamenje, postoji krst jedan na, upravo na mestu gde su ti ljudi stradali. I onda je bila, se je pojavila jedna ideja da se sagradi jedna kapela na tom mestu i ja sam nekako i zbog toga što je to konkurs i zbog toga što je to jedna atipična tema, da tako kažem, odlučio da probamo da ponudimo jedno rešenje koje nije standardno. I onda smo napravili ovaj, tu kapelu kao potpuno ukopanu građevinu. Zato što smo smatrali da je šteta tu portu, koja je fantastična, to je jedna od prvih parcela uopšte građevinskih u Beogradu, ovaj, i jedan nevjerovatan isečak 19. veka u ovom zahuktalom gradu 21. veka upropastiti sada nekom ogromnom građevinom novom, zakloniti pogled na Vaznesensku crkvu koja je jedan značajan primer hanzenatike pre Leopolda Hanzena, jel? Ovaj, i mi smo tu crkvu ukopali, da kažem, iznad zemlje ostao samo deo kupole, ona se ukazala samo kao jedan brežuljak ovako ozelenjen u toj porti. Napravili smo mogućnost tog litijskog ophoda oko nje i dobili jednu, da tako kažem, katakombnu potpunu strukturu. Kao je najviše liči možda na ranohrišćanske ovaj, neke ovaj, arhitekture. Eto. To je jako interesantno. Ja sam utonuo baš i slušam onako pomno kao da smo na predavanju i da. Nemamo dovoljno iskustva. Jako, jako interesantna tema, mislim da smo možda, tek načeli i tek će biti u daljem životu podcasta više o staklenoj arhitekturi i generalno o crkvenom životu. Imam samo još jedno kratko pitanje, nisam hteo da ti uskačem. Prosto je crkva kao objekat neka forma gde više umetnika učestvuju, pored arhitekte tu je i freskopis, mozaik, tu je ikonostas, duborez. Jest. Sad mi samo interesuje taj redosled, ovaj, da li to dolazi nakon formiranja objekta ili ti projektuješ u dogovoru sa, recimo, pozicijom fresaka, veličinom fresaka, bitnosti ovaj, freskopisa ili moramo mozaika. Moramo imati neku svest o tome, mislim, moramo imati neku sliku prosto o tome. Moraš imati poznavanje liturgije, je neki hrišćanski život pre toga da bi mogu da sklopiš. Jeste, sa te praktične strane svakako, mislim liturgija ima svoje, kao i svaka druga ljudska aktivnost, ona ima određene prostorne ovaj zahteve, jel tako, a onda i sve to što je oko liturgije, sve je njoj posvećeno, pa tako i recimo živopis, ili na primjer ikonostas koji ima neku svoju ovaj, takođe funkciju, neki svoj istorijski razvoj kao jedan element enterijera, jel tako, crkve. Ovaj, sad šta tu ide prvo, šta drugo, šta peto, u suštini arhitekta je taj ko sve to negde ipak treba da ima u vidu, ali se i to znanje razvija i to iskustvo i učiš se malo i na nekim svojim možda i greškama i tako, čuješ. Meni se desilo na toj Obrenovačkoj crkvi više puta pomenuto i da mi je jednog trenutka ovaj otac Darko rekao, to je bila jedina intervencija u projektu, kaže daj bre na oltaru, ovaj, kaže nisu mi zgodni ovi prozori, neće tu moći da se slika pričešće apostola. I ja kažem pa stvarno, sad nisam to, predvideo sam tri prozora na ovoj apsidi istočnoj. I onda kažem, ok, ajde zatvorit ćemo južni i severni, napravit ćemo slepe niše, u tim slepim nišama se naknadno su se pojavila dva mozaika sa spoljne strane, a unutra je dobijen taj prostor za živopis. I tako, mislim, ta vrsta dinamizma je potrebna. Jel? A ovaj, što se tiče samog tog mobilijara crkvenog i uopšte tog opremanja ikonostasa i drugih bogoslužbenih nekih tih velikih, recimo, predmeta, pevnica, stasidija, ovog onoga, one su najčešće i bile u repertoaru
delovanja arhitekte. Jel? I najsrećnije okolnosti po mom mišljenju kada arhitekta može taj, nazovimo ga total design, da tu ovaj napravi, da uspostavi neku vezu između arhitekture crkve i arhitekture ikonostasa i dizajna, šta ja znam sada, ovaj, konkretnih malih komada nameštaja koji se tu pojavljaju. Da je, ipak postoji to jedno ovaj, jedinstvo. Sadejstvo, da. Jeste, jedinstvo forme. Fenomenalan završetak emisije. Mislim da je... Pec, na kraju. Moment da eto. Finišira. Sporuku Hristos vaskrese. Vajstinu vaskrese. Eto. Da, zaključili smo savršenu emisiju i eto, pozvao bih Igora da se zahvali našim sponzorima. Ja ću za to vreme da uručim neki mali poklon. Evo, Miljan će mi dodati našem gostu. Da. Evo, može Miljan da uruči direktno. Eto, hvala, momci. Tu su časopisi ovaj, koji su naši sponzori, kao i kompanija Groje. Dobro, imamo i neko vince. Imate i neko vince, da, to je od Vinarije Rdevik, tako da... Hvala. To je sredstvo za brisanje stakla. Za računare. Za računare. Za tuš kabine. I za tuš kabine, tako da... Eto, Groje daje mnoštvo tih sistemskih rešenja za kupatelji kuhinje i kao naš eto, prvi veliki glavni sponsor. Tako je. Bravo. Podržao nas je i podržao ovu inicijativu kao hvala mali arhitekta da rade nešto drugačije. Hvala vam i hvala i vašim sponsorima. Mislim, divno je što vas podržavaju i to je ovako jedna ovaj, prava stvar. Tako i treba da bude. Tako je. Eto, dobili smo taj neki vetar u leđa da eto, naša mala inicijativa i žrtva nije, da nije samo u ovom studiju, ove četiri zida, nego je prosto otišla malo i u neke druge sfere. Eto, hvala ti što Ja vam želim mnogo uspeha u nastavku vašeg rada i želim vam da trajete dugi niz godina, da izdržite, da naravno zbog toga ne zapostavite ni ovaj, oblasti arhitekture za koje ste se opredelili i ovaj, sasvim sam siguran da će ovo što radite u nekom trenutku imati značajnog odjeka. Mislim, ja vrlo je hrabro i vrlo je odgovorno to što ste se odlučili da ono što je vaš glas bude javni glas, da tako kažem, da bude podvrgnuto možda i kritici, ali jedino tako se može doći do nekih ozbiljnih rezultata. Da. Hvala još jednom. Da pozovemo eto i dalje ljude da nas podrže, daju mali doprinos. Otvorili smo PayPal i Patreon nalog. Eto, ko ima prilike i mogućnosti neka podrži dalje ovaj projekat, sferu. I pozivamo sve ljude da se uključe u sferu, da formiraju jednu malu zajednicu i da nas bude što više. Hvala ti još jednom što si bio gost naše emisije. Svako dobro. Tako je, hvala. Reci. Bra. Reci. E, video sam...